Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm. Ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Zajebala te Ksenija Erkin. Ksenija Erkin. Zajebala Ksenija Erkin. Mlađe bio tačno na trećem umoču. Na trećem umoču ovaj, paštete od tune. Mm-hmm. Tuna? Jeste. Jeste. Tune u svežu ovu, ovu karton kiflu lepu. Mm-hmm. I onda ga je ovaj, Ksenija Erkin, boga mi pesma koja je... Skratila je. Kako je išla pesma? Ja sam rekao, evo ga, ovo je Zolijevština. Tužni. Jedno, minimum 4.20. Ta, ta, ta tužna gitarska tema koja je ono... Ta, na, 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 pa ono domaći je, film, da, da, da. Kraj domaćeg filma i 78. Malo je još ovaj put, gitara. A malo je i... Ta gitara, Zoran Simjanović mm. gitara koja kaže film se završava, ali ne i muke glavnih junaka, da. A ne i naše muke koje smo... Odlazi u zatvor polako autobusom. Da, na odsluženje kazne. Da, zašto ubije devojku, a ovo kako se zove, a drugar najbolji njegov... Ubije, se ubije. Se, ovaj, udario ga auto. Udario ga auto, da. I ovaj, glavni lik koji nima sreće u životu i ceo život je bio predodređen da mu bude teško, odlazi u zatvor. Jer pre toga je pronašao mrtvu kevu. Da, to je ta gitara. Ta je gitara iz 78. Da. Zoran Simjanović usvjerava se svim u život. Ono. A u zadnjem trenutku je shvatio da mu je komšija ubio psa. Znači, onako, baš jedna lepa životna ne, priča. Ne, pa, ne, tu, ne, pas ostaje sam, ne, ne znam što će biti s vam. Kao, na, pas gleda. Pas ostaje, pa, da, ovaj ga odvode, policajci ga odvode, a pas ostaje u dvorištu. Pas je vezan. Ja, ajde, pičku. A ja bih ga sad hoće bude teško. Ta na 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 na. Sad kad se ranje u životu ću... Samo ću to da zapevam. Ta na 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 na. Samo Kseniju Erkjer. Ta na na. Čekaj, ima, mora, mora neka nada da ostane. Naprimer, devojčica... Na, ostala je nada njegova tetka koja je nepotrebna. Ne, nepokretna. Devojčica iz susedne kuće. Nepokretna devojčica. U dvorištu. Nije nepokretna, jer je gleda. Na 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 na. Mora da vidi psa, da ona će ići po psa. Da, da vidi kako ga šintri ubijaju. A ne, moj... Za tuku toljagom. Na, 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 na. Gitara je gitara, gitara je pretužna. E, uglavnom, za tebe je gitara kaznila dovoljno što ti je oprekinula. Mislio si da će ići baš sigurno minut i pol.
a ono 2.45, vidi devojčica. Ne bih rekao da ova pesma traje 2.45. Vidi devojčica predsjednika kućnog sajta s prebačem kako prilazi psu i pomisli kako će sada ga pomazi, a on je napunio salamu ekserima i dajmo da jede i kreće. Da, na, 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 ništa neće biti dobro. Ništa neće biti dobro. Svi su govna. Sve sranje, ljudi su govna. Ljudi su govna. Ovo je bila Ksenija Erker, glumica i pevačica. Izgleda kao ono što naplaćuje Kiriju u porodici. A nije, ono što naplaćuje Kiriju posebno izgleda. To je jedna hoh govnara. Stara purgirska dama. Stara purgirska prepuna kvadrata nad hipotenuzom koja je iznajemljuje našem dobrom inspektoru Vinku. Ove, skupo. Skupo. Nisam, ali ga planiram. Odlična mi je serija. Najbolji. Odlična znači, nisam serija. Tako dobru seriju, sve dok nisam gledao Super Sex u roku i predju koju sam sinu završio. Inspektor Vinko, s obzirom na vreme kad je izašao Sex, serija je prepuna ono, jako dobrih obrta. Obrta, bre, dobrih jebote. Skroz je dobro napisano. Mila, ove... Kakva zemlja, kakve serije jebote. Sprečite mlade da ne mogu. Na, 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 na. Tako će se zvati današnja epizoda. Da vidimo šta kažu današnje poruke. Šta kažete na teoriju da Counter-Strike sa efektom koji je proizvodio na svoje hardcore fanove bio začetnik incel kulture? Incel kultura postoji pre toga, samo što je moguće da je Counter-Strike bio jedan... Jeste, možda, ja bih ga uzeo kao jedan od važnijih sastojaka, ali svakako ne presudan i svakako ne, ne ovaj, neki sad začetak ili tako nešto. Ali jeste, još sam baš interesantno sad da ova poruka stiže, jer sam juče prošao pored igraonice u Cara Dušana kod, tačno preko puta parka od medicinske škole. Da. I tu je Mađo, u sred bela dana lik otvara vrata, ulazi unutra, ono, sva igračka mesta su zauzeta i dalje. Da. Ja sam mislio da to više nije tako. Ma de, nije. Sva igračka mesta zauzeta unutra, unutra, unutra ulaziš u mrtli mrak, nema nijednog prozora, da. Nema ničega. Jezivo je. Kad je Steve Bates rekao da će biti tako? Kako zglase prvi ja, stihovi pesme Open Your Eyes? Da. Kako? Ali ovo je video games, train kids for war. Da, ali nisu, čak nisu ni to. Pa ne radi se o tome, ali ovo što se čuje. Ovo su oni što u onoj anketi kažu, da li vi ste treba ratiti za Kosovo? Da. Da li vi ste ratiti za Kosovo? Pa ne. A dobro, to je ta ekipa. Da, da. Ali jezivi se uče pokušavam da bi onako, kad bi mogo da uđem samo da, da budem nevidljiv da im što se tu radi. Ono kontam, ali sve sam upozorio kao, a ovdje su bolji i ovi nego ništa kod kuće svako sedi. Ovi su ovi ipak nešto. Da, imaju nešto, da, da, da. Kao bolje tako, ono. Ma nije to tako, predruži se. Klinci Zoli, uzmi, Zoli, uzmi, ubi pa se pištolj. A nije sjebalo puno ni pre video igara, da se razumemo. E, baš tako. Da. Dobro si rekao. Eto, melodija za prvi servis i tužne trenutke, kao što imamo za seksi momente. A moraš li biti to? No, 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 no. Ništa neće biti u redu, razumiješ? Imamo oni tužni momenti kad kamen zaplače u onoj epizodi. Meni je dobro bolje da se to ubaci. Ali ti otvir. No, no, no. Čisto da ne bi da, nešto, da. Ne bi nešto platio neko. Pa ne, pa ubili bi me ono koliko mora da platio. Zoran, došli bi mi Ksenija, Erker na vrata. E, znaš da ja od muzike nisam zaradila ništa od 1986. Sad ćeš da platiš. Sad ćeš ti da mi platiš za sve što mi nisu royalties platio. Morao bi da zamenim treću, znači da bude sad sam u fazonu sisatih latina riba, pa ako Daško ima nešto neka podeli. U redu je. On je Most u Brooklyn, kao da je Slobodan Perović inženjer filmu Most rekao gde da cilja. Ne mogu, evo. Nije u Brooklynu, nego u Baltimoru. Baltimoru ljudi, šta vam je. Baltimoru ljudi. Da je u Brooklynu, bilo bi mnogo zbiljnije. O, to sreda, pa Mladen posti tunom, nije nego, pošto je to tuna jako dobro. Dobre, nije nego, nego pekarkom. Šta ću vam reći istinu? Tuna je najskuplja argeta. Ljudi. Ima i tuna pikanta. Ljudi, to je tuna pikanta. Samo da vam kažem jednu stvar. Pekarka je zaključala vrata iz nepoznatih razloga. Ja sam se uplašio da nije pljačka u toku, je da prerano bi da je neka pljačka. A u stvari si ti stigao kao nikad malo rano. Nisam stigao nikad kao pola sata, pola se, no nije bre stigao na vreme, sve ok, nego zaključana vrata. Ja dva puta sam probao i odustao. A dan prethodni je bila nešto nadrkana, jer nije radio ono što je trebalo da radi, pa sam ovaj, sve ja shvatio da sam nepoželjan, pa sam otišao u prodavnicu i tamo kupio. Samo ove boga da ima neka kifla, ono, pošto obično imaju neka sranja. Imali su i to, tako da ja bih tamo sam uzim. Da, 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 si skonto ove nove berberince što klinici otvaraju, svaki salon pun ikona draže i tako to jeste. No berberince su novi kao, su kao nešto navijačka stvar. Ne, imate, ja sve što sam vidim i u game moment i super sam. Pa, kao i nisam te. Kažem navijačka stvar. Dosta navijačka stvar. Ne, ovo što sam ja vidio su sve hipster look. Čist hipster look. Berbernice znači, se zove Marko Miljanov, Dušan Silni, po Grbavici ih ima jako puno. No, to je dobro. Da, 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 berbernice su kao, to je novi. Ne, mislim da je to trend u Novom Sadu koji počne širi iz Grbavice. No. Navijačke berbernice. Da, ne, sa, gde su svi Nenadi Jezdići, mladi, svi su prekaljeni, svi su ono kao, eskorti. A i u svakoj ima slika Karađorđa, ima
njima. Kako nisi to skontao, jebote? Na vječko ne ulazim, bebe, ulazim samo u ove. Ali sviđa mi se ovaj kao svetski moment koji ne bi očekivao, očekivao bi da ispred stoji ono, ne znam, čvarci i rakija. Ali nije stoji onaj barber shop sign. Onaj, ja sam onaj, fancy onaj, samo. Sa, sa da. Onom lizalicom što se okreće crveno-belo pola. Ja lik sa ono kockastom bradom. Da, i, lik s kockastom, kostur s kockastom bradom. Pa nije, nisam vidio kostur. Da, da bude kostur kao, znaš, kao... Ne, ja sam sa bradom i svrko i gari koji izgleda brkson neki lepi, ono sređen. Brka, brka ti mogo bi nam... Da, ima one, ima tetovaže svuda po ruci i ono, ne znam, šišan jedan štric mu je 400 dinara, znaš, ono i ono... Pa neka kad u 7.00 nema zove, pa proveravam vaše društvene mreže, radite li, radimo li... Radimo li... Ove, ako bi čekaj, Stanko mogo da mi blagoslovi kupovinu novog Jeepa Renegade. To nije to, izvinimo. Jeep Renegade, super. Svaka čast, svaka čast. Ko je kupio Jeepa Renegade, svaka čast. Znači, neki se srećem u taj Jeep. Da kažemo kako bi naš narod to rekao. Ja kao Čika Stanko, koji sam već pomalo i zaboravio da budem on, jer sam dugo u penzi, ne blagosilijam ništa i nisam odavno bio, da kažem, u mogućnosti da poželim nešto lijepo onome ko kupi četvorotočkaša ovako luksuznoga. No, nije ovo česta prilika naše slušateljstvo, naše slušateljstvo nema prilike da kupi Jeep Renegade, pa sam zato izišao privremeno iz penzije. Neka, da se saopšti. Da se blagosilija. Nego sam teo da kažem, znaš kao, šta uzeti da ne bude previše, ipak sam ja sveštenik, znaš, ono, da, radi da, to je taj rad, da, da, da. Šta da uzmem, ne, Tiguan, znaš, nego ne mogu više, Tigu, da, ne znam da li da uzmem Renegade, uzet ću Tiguan, znaš, to ipak je auto, znaš, ja prolazim, gledam u njega, on... Znaš. Sve što ljudi danas mladi otvaraju ima pravoslavlje moment i svi su glupi i pogledi. Ima i kamenica, muralnu berbernicu, uvek puno mladića, tu se okupljaju gde osmišljamo akcije, gde ćemo mural mladiću, gde ćemo da podržimo Vučića, gde ćemo za Bosketa da blada, šaramo ljudima i ulaze i tako. To su te, brate, važne neke stvari. Važno da ljudi imaju gde da se... Tamo se klinci okupljaju, tamo se stvara duh grada na prigradskom naselju. Teški duh grada. Unosi se duh grada u prigradskom naselju. Ima berbernica puna zastava od vizantijskih preko pukovskih zastava iz Prvog svjetskog rata pa do danas. Puštaju se samo četničke pesme i deru se konstantno. Drugar zvao komunalno ili živi iznad. To je kako to je taj neki novi, to je taj neki novi fazon. Šiše pa ga, niko tu bre pare. E katolički pop iz Petrovaradina je trenutno koji ja taj služba je isti čika Stanko. E neka. Ove, mlađo, jutro je. Znaš da nas sluša sveštenik iz katolički iz Karlovca. Karlovački sveštenik iz Katolice. Da, ja, javio mi se... javio mi se, on pozdrav, da me pozdravi i pruži ruku i kao pozdrav za najbolji program. Dobro mu jutro. A, ne bi nas pravoslavni pustili. Ne bi, ne bi nas pravoslavni. Sjebe. Dokle mi antisrpski aktivisti... Ne, ne, ne. Sjećaš ovaj kviza sa antisrpskim aktivistima? Da, kako ne. Pub kviz u Beogradu. Sjebe. Kako se zove ovaj antisrpski aktivist i moja slika? Jebem vam mamu, pičku, ono jadnu. Kakvi bednici. Jebem vam mamu, ono jadnu. Ne, baš su zavukli s pitanjem. Da. Zavukli čekaj, čekaj, da znaš da 4 od 10 ekipa znala. Da to su malo bio ponosan. Pa dura, ko je ta ekipa? Pa kogo daje, ovi. Bili su ovi naši što su znali pa se žalili, pa su tamo pramitingovali. Da. I tri neki koji se nišu žalili, a znali su. E te da mi je znate, te traje da ovi naši njih znam, nego ovi naš čovjek uvijek voli više one koje ne poznaje. To. Naravno, naravno. Jednostavno tako. Ovi, kod mene blizu je Berbernica u Kosančić Ivana visi ravnogorska zastava odvrnu četničku muziku, glavanje piju pivo dok se briju i parkiraju se svi bahato na sred ulice nepropisno. A što se briju jebote kad su četnici? A Srbin nije ko se brije, ali zato kad se pije pa se brije, onda Srbin bitku bije. Ne znam, ne razumijem sad, znaš, ono, ako, ako ste u četničkom fazonu, onda svi treba ste zizi topi, jebi ga. Kad budete hteli Jeep Renegade novi, lepo ćemo preko firme učešće smješno pazno 1000 evra, rate 300 evra mesečno, ali mora preko firme. Sad pitajte u čemu je caka za ovako jefci u tome što kad prođe 3 godine mora se platiti 7000 evra odjednom ili da se uzme novi auto. A, pa si to fora. Ne, to je ono što Gale pričao, to je što Gale pričao da mu kao bolje da kupi nova kola nego te pare da za por. Da, ima ta varijanta. Kad daješ pare, bolje dobiš nešto za uzvrat. Ne, svaka čast je. Evo, voziš novi auto, Renegade, idi pre, čovječ. Ja najbolje paro kad ovog jutra koja mi je nekako baš me razvedrilo. Da.
Dragi drugovi, danas 26. to je juče, zapravo slavim 50. rođus. Bio sam Titov pionir, podržao sam Miloševića u dobe raspada Jugoslavije, pa sam bio zadivljeni poklonik Vuka Draškovića. Zatim član demokratske stranke i vatreni pristalica Zorana Đinđića, pa onda vrlo kratko član LDP-a. Nakon toga sam lutao političkim bespućima Srbije u potrazi za nepostojećom levicom. Negde u doba samog početka korone pronašao sam vas i vaš sjajni podcast. Sad imam utisak kao da sam zatvorio pun krug i vratio se drugu ti. Tako da, ima raznih slušalaca. Važno ti duše u miru. Ne, ne, pronašao je čovjek šta treba. Ovo je jako dobro, sreće ti 50. rođe. Mogu mi za 50 godina malo li je, puno si toga uradio. A još više toga nisi uradio, ali nema veze. Važno smo se mi našli. Evo, sve je probao. Važno smo se mi našli. Ti znaš čovječe šta sve, šta valja, šta ne valja. Ti si probao. Čovjek je probao. Jednostavno. Bolje to nego drogu. Ne, ne, tako je. Osim, čovjek je probao život. Ja bih to tako nazvao. Dobro vam jutro, ja sam sabio jedan garnirung. Neka si. E, šta, moram kažem, jako dobra fora. E, si primetio da uglavnom garnirani sandvič je nekako ide u paketu sa ne baš svežim hlebom. Garni se nemoći nisu bili na svežem hlebu. E, kad staviš na ultra sveži hlebu, ispečen samo za svrhu pravljenje garnirnog sandviča, to dobija potpuno the twist. Pa drugačije, drugačije. Jeste, mnogo dobro. I dan sam imao prvi put društvo na štangli dok jedem. E, ko je došla cura sa električnim trotinetom, kupila nešto, neku proviju, nešto je stala pored mene i klopali smo. Bilo je nežno. Ja sam bio fazon, nismo se muvali, samo pogledi, dugi pogledi koji su nas razmenjivali, govorili su, a i ti voliš balans, ona rekla, sve treba da bude u balansu, pogledom je to rekla, nismo pričali. To je prvi susret. Sutra, meni, da li je ovo zaljubljivanje? Meryl Streep i Robert De Niro. Kostori okruga Madison. Meryl Streep, opa, broj okruga Madison. Ne, mislim, ko zna kuda će to da ide? Ja znam gde će ići sutra nje, u koje vreme si bio? Pa koliko? 6.35. Evo, 6.35 dođi opet. Da. I gledaj, čekaj da ona dođe. Sutra ću dozim nešto bogatije da vidi da ja mogu jače raditi. Stavi parfum. Sutra parfum. Ja to uvek, imam sat navijem. I uzmi litru jogurta da vidi, ne misli da si seljačin. Ne, to ne mogu, to je mnogo. Ali sutra, danas sam je fascinirao sengvištom garniranim, a sutra ću 6 mantija. Neki ide živo. Uzmi 6 mantija i tresni. Nek vidi da imam. Sta reći, uzmi, ponudi nju, kaži šta ćeš popiti. Daško muva koji ja, pogledom i u sebi. Dakle, to se zove novosadsko šmekanje. Odradio je novosadsko šmekanje, a njoj nije bilo dobro, ona je kraju zapalila cigaru. Rekla, hvala što si me ovoliko išmekao. Kaže, u Bakir plus pekar je garnirom hleb mekan ko duša u životu, nisam mekani lebac jeo. Mm-hmm. Skoro sam našao na online članak u nekom obskurnom časopisu da je mit da su četnici bili bradati i da su najviše slika su u stvari golobradi i kulturica, a da su partizani bili zarasli vašli. A partizani pa oni sami sebi obaraju kult bradatosti. Mm-hmm. Izvinite, molim vas, postoji jednostavna priča ona da se brada pušta u žalosti. Tako. A oni su u žalosti jer je kralj van zemlja mm-hmm. porobljena, navodno to je priča. Da, i to je priča koja je čak pista, koju su čak oni u svojim ovim, kako da kažem, pa onim nekim pamfletima koji su ono, koji su zapravo da piše kao da, kao da, da, da to razlog. Puštajte brade, četnici, cilna će tuga da bude. Ove, dobro vam jutro, mladine, kaži mi, molim te, prijatelju, jako je ovaj, napolju duva vetar, malo sam pogubljišan. Ja isto, šunčo, neću znaš što da kažem. A noće što duvalo jebem ti živo. Duva, duva, i to, danas i to onako, kad jete džadom sever jug, tu ste safe. Mm-hmm. Ali kad jete istog zapad, tu šiba. Mm-hmm. To šiba da ne. To šiba istog zapad. Ja sam zapravo većinu puta do ovde išao sever jug, ali morao sam skrenuti i do ovde, e onda sam dobio po... Znači, sve mi usta ispucala, oči mi crvene, duša me peče. Da li draga misli ponekad na mene? Još to lepo. Kakva stvarčina, a? Sa, inače se viraju Soundtrack of Our Lives, opet nešto su se okupili i krenuli su neku turneju, naravno neće se spustiti. Ova stvar kao kad bi Coldplay bili dobar bend, ono super stvar. Pa, nemu Coldplay jedan prevaku pesmu, jednostavno ovo je Švedska. Ove, uskoro slavim 51. rođen, bio sam i pionir i omladinac, rođen sam u pravoslavlju s obe strane familije. Simpatizer DS od osnivanja člana 94. Formula još uvijek član, ali sam sad član Damima Beograda. Volim vas od B92. Dvojke. Gde je moj pun krug? Ja, tu je tvoj pun krug, ali... Sve će bi šao. Ali to za samo za rođena dobiješ pun krug, sad možda ti uskoro. Da, da. Dejan Stanović, inače iz Srbobrana, nadimak me govance. Nema koga taj čovjek nije zajebao, to je pijeni lik sa SNS uživa. Znam tačno koji, naravno. Mm-hmm. Ove,
Vozim se autobusom na posao, prilazim... Nadija Govanca, jako dobro. Vozim se autobusom na posao, prilazim u prostor autokomande, čitam Slava Rusije, Moskva, ne damo, a Vetinje ispred mene, sedi lepa studentkinja 14. sveske, bacim pogled, uči debelo crevo, ta-na, ta-na, kak ide gitara. Ta-na, na-na, na-na, na-na. Izbila mi ovaj soundtrack, da, pa baš mi izbili čovječe. Da, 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 pa kad je lepo je popravila. Ta-na, to ništa neće biti bolje. Ta-na, na-na, na-na, na-na. Treba da izvedimo taj kao jingle bell. Jingle, da, da, da. Da, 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 da. Ove, da li, da li tu najavi jedna nova ljubavna priča tipa Serž Trifunović, ti bi smantio da je probaš usne, a? A, neki je. Neki je mantio, ono. Ti bi neku vezu, ćevap neki, a? Ti bi ćevap da mi staviš. Joj, majko, ali čekaj, ja sam poginuo sam, još sam ti jutro članak na Novo S. Ko je sve od poznatih podržao vezu Sergeja Trifunovića? Ko je od poznatih podržao ljubavnu vezu Sergeja Trifunovića i njegove cure? Ne znam. Pa ko? Manja, ste se vi u kući odredili? Nismo se još odredili. Jedinstveni, ali nije puklo između tebe i žene. Najgore, najgore što ja, kad mi to neko kaže, ja zamišljam ono lika koji pomaže upornicima ono, u onim kasnim sitnim satima kad čovjeko ne može da se digne, a on se dogovorio s konobaricom, a pijani ekipa snima, pa mu onda pomažu. Ko je podržao vezu? Razumeš? Bukvalno likovi koji fizički pomažu se Geju Trifunoviću da, da obavi, da obavi to što bi trebalo. Već u godinama. Da, jer je već tu. Vezuje mu štapić od sladole da onda mu napravi armaturu. Ko je pozdrav podržao? Evo spisak. Da, da čujem. To je kao apel stop. Da, čujem, da, apel stop. Sad sam zgubio. Zato što je mlađa riba u pitanju. Ostavi to za jet set. Dobro, ostavit ću. Teško je, stvarno je teško. Ove, mogla, da se zove, mogla da se zove rubrika Sergej Trifunović i jebo. Razumeš, to je već ono... Jebo je i Sergej. Jebo je i Sergej. Konačno, što on kao naslov je neki na, za jet set. Konačno. Konačno. Pa Sergej jebe tri uzvičnika. Da, da, da. A ima, jel on ima neki postkojitelni selfi kao knez? Nije, nije, što nije, nije, ima, nije. On je stalno postkojitelni. Dobro, on je, je toliko prisutan, njegov, njegov, taj, kako da kažem, njegov da... Da. Ta žovijalnost njegova dosta. A on zove konobara, razumeš, da mu pusti ono... ono Can I play with madness od Maidena kad ulazi u kafanu? Sergej kad guži, da uđe baš Sergej, u trenutku kad staneš. Sergej kad guži, ono zove tri neka drugara pa se pohvali. Ono. Ma ne, samo to. A ovaj... Nemam potred, nema on tri mental drugara. Mentalni flatovi Sergej Trifunović. On nema tri drugara. On zove tri drugara i nijedan se ne javi. To je... A, slušat ću vas popodne u radionici jer sam pre podne u kancelariji, ali ne. Samo da mladim poručujem da je epizoda sa Peterom za upis u kulturnu baštinu. Sad. Sa Peterom? Sa Peterima, da, juče bila. A bila ta? Juče je bila, da, da, moram pogledati. Pa pred, predobre epizode, stvarno je da jaja. Jeste. Dobro, ove, kad sam jedin kod Srba brao neki policajac, on je mi napao popa u crkvi, verovatno PTSD. Neko napada svetinje, neće crkvu u Srba brao. Ma da, to sad stalno, sad je to krenulo. Krenulo. Od onog ramena na limanu. Znaš šta je najluđe, mlađo? Ja gledam sad po Twitteru šta su dobili da pišu idioti. Znači, dobili su idioti da pišu kao da je Dinko, Gruhonjić i ostali, da to sve kaže, to je nastavak rasrbljavanja Vojvodine. Rasrbljavanje. Matori rasrbljavanja Vojvodine. Kaže, to je samo nastavak komunjarske politike, rasrbljavanje Vojvodine. Prijatelji, Vojvodina, ako bude se još dosrbila, kako da vam kažem, ne znam, onako, ja ne znam kao da li postoji, primer u Srbiji, regije, da. Koja je dela Srbije, koji je, ovaj, kako se zove, koji je više srbizovan u zadnjih ono... Pa naravno da ne, ne vidim. Ako postoji deo Srbije koja izmenja netički sarča... Severna Šumadija će se zvati još malo. Neće Šumadija, Šumadija se dobro i neće da. To. Ovaj, kažem ti, ne možeš da veriš ko, ko pogledaš etnički sastav stanovništva, pa niko nije promenjen u korist srpske većine kao Vojvodina. Bukvalno su odselili sve što nije. Pa, nastavak rasrbljavanja. Rasrbljavanje, ne brinite vi. Bog te jebo. Ono. Ne brinite. A to je bukvalno ono kao... Rasrbljavanje Vojvodine bilo 95. kad ste ono... Pošto... I već pre, znači, bukvalno sve... Politika. Od 91. Od toga da ste Novosavski korpus slali na Vukovar. Tako je. Do svega ostalog. Ali, opet, znači, juče čitam jebote. Čitam ta ova Milošević Levica i Srpska na Twitteru, ti ovi moji bivši prijatelji, kad čitam tako to kao, to je kao sit, kako ono, liberaška priča, a da, liberaška priča kao o tome, kao, znači, ne možeš da veriš, sa, glavni problem su ono kao autonomaši. Ma naravno, je, sve, kao, to je, treba ponovo. Dobro im je Milošević rekao. Ma naravno, Milošević nisam je pristali, pravi socijalista. Nisam pristalica Miloševića, ali sam pristalica Miloševića i tako, i ostali mladi levičari Srbije. Ove, čuruški ramen autohtona supa s rakijom od koje se sudaraš sa sveštenikom na keju. Čuruški ramen. Fueled by Raymond. Raymond soup.
Jeste otvorili profil na Srbsbuku? Ili ima Srbsbuk, to su podržava Srbsbuk? Ma sve treba da bude. Srbsbuk je odličan. Treba svako od nas da se zove Srbin i kad se sretnemo da kažemo Srbine, Srbine, a ti odbošljaju sa vajstinu Srbije. Vajstinu Srbije. Srbija ti pomogla Srb. Da, sve da bude Srb. Da bi, znači, kompe lumpe. Sve ostalo, nemamo tri reči u našem jeziku. Sve ostalo jeziku. Je rasrbljavanje Srbije. Sve je rasrbljavanje, ono, znači, šta ti je. Maljane, kako si ti probao iče? A, prika moj, ja sam ja bio, znači, aktivan. Te vamo, te tamo, držme da je stigni. Baš sam, ono, stigu svašta da uradim. I jeo dobro. I svirao gitaru, i išao s klincima napolje, i išao unutra, i svašta smo stigli da uradimo, radili domaće zadatke. Ju, Baturi, ti baš znaš da. Kaj šta je bilo za domaće? Ja znao, recimo, da rešim. Anton je dobio, kaj znaš što smo radili na kraju sam sastavljao sa Feđom, već u sitne sate, ali sam sitne ono... Sate 10 uveče. Sastavili smo letelicu Obi-Wan Kenobi-a sa njim i Artuditom i nekim dugovratim. Ima neku letelicu koju nisi vidio, to je iz drugog dela. Znam. To je s onim kojim odlazi na onu planetu da vidi zašto ovi prave klonove i ko ih pravi i ko stoji, da Duku Grof stoji iza cele priče. I on dolazi tom letelicom, e, tu letelicu je dobio za rođendan i zahvaljujemo se ovaj, na tom predivnom poklonu. Ovaj... Je to najskuplji poklon, kaže, kad se sad sve otvorili i pogledali, je li to bio najskuplji poklon? To je bio najbolji poklon. A najbolji je bio. Najbolji poklon. Da je znam da je bio najskuplji, moguće da je i to. Moguće da je tu titulu odneo. Da. I zahvaljujem se puno drugarici iskri na predivnom poklonu i on je, ovaj, sastavili smo ga. Znači, onda nije treba da spava, onda je krenulo, ja vam hoću sad da si igram sa njim, što više, ono. A onda Anton sve vrijeme stoji pored i govori, ja ništa nisam dobio, znaš kako je sladak. Pa ne, i onda mu dobije, da mu Feđa, onog dugovratog, i da mu pola Artuditua, jer Artuditua kad ga staviš u brod, skineš mu samo onaj gornji deo, i njemu se okriću glave, levo, desno, on kao sedi unutra. Bilo super što ovo ima, to je, dobro, ima mesto. Skywalker ima mesto svoje u X-Wingu. E, ovo ima mesto da ga... Ovo isto ima mesto. I polja. Ti njega navrneš s polja. Je li on onda bude, on postane neki deo, on tu postane neki navigator, on, nešto, znaš, on ti, je, on ti postane je. Kao neki modul koji ubacuješ, tako kao je. Modul za Commodore 64, tako onda ne moraš da učitavaš turbo kad imaš Artu Ditu. I onda što kad napadaš zvezdu smrdi, onda me napadaš sa... Možeš da bežiš hipersvemirskom obilaznicu. I imaš, on odredi neke poslove, kad nešto crkne, znaš da se on podigne i izađe kad popravlja u toku leta. Ti znaš da on mali kao gremlin. On popravlja kad nešto crkne. On je s polja i on nije u kabini. Kad imaš majstora u kolima sve vreme sa tobom. Kako slatko. To je slatko. Tako da smo cepali to i boga mi do kasno u noć su se igrali. Ove, i na kraju i ovaj mali bio zadovoljen, nije on dobio neki svoj deo od toga što... Jer ima tu opcije koje možeš da praviš, postane par kockice, možeš nešto da napraviš. Ja sam juče tako dobro bilo. Tako je to tako dobro. A mali si igrao svoje vreme, dobio jako dobar poklon, a to je veliki tiranosaurus kome ti dobiješ od plastelina delove, on je veliki, onako super napravljen, otvaraju mu se usta i ti od, imaš neke šablone kojima od plastelina praviš batake. Trpaš mu, da, stavljaš mu usta i on to žvaći, upada u njega, posle izvediš kako iz njega ponovo praviš. Stvarno. Jako je dobro. Znaš kako je, znaš kako su dobre igračke. Sam i najbolji igrački iz mog detinjstva deluje kao nešto iz Kinder Jajeta, ono bukvalno. Sve naše igračke iz detinjstva su sada mogu Kinder Jajeta. Kero, Karmin. Kad će posljednji put da sklapa igračke iz Kinder Jajeta? Pa prekiče. Jel jesi, ja? Ma da. Jako su sranje. Jako su došli. Kako su sranje. Životinje iz dva dela. Ma što su glupe su. Životinje iz dva dela. Ti sećaš kako izgledao Kinder jaje kad su mi bili klinci. Ja sećam prvi igrački iz Kinder jaje koji su dobili. Kad je mi je Srđan Urošević doneo iz Minhena Kinder jaje 85. Znači, bili smo na bio neki poslednje godine Keva bila trudna s jecom, bili smo na Hopovu i bilo je baš kao kad će Keva ići u prodavnicu, neki kraj januara bio je sada 22. februara i Srđan Urošević, uspešni trener tenisa u Bavarskoj, komšija inače na Hopovu, je došao i donio meni Kinder jaje. Ja se sećam da to Kinder u Berašom je pisalo. Kad ti to video? To prvo, to taj ukus, ta sreća. Jeste to čuvali kao čuvar kuću? Ta sreća, to žumanci s Kinder jaje. Da. A unutra je mlađa bila lokomotiva, parnjača koja je imala 50 delova. Mehanizam je imala. Imala mehanizam i onda kad je... Kad je gurneš ona ide na kolo. Ona ima zamajac. Zato što ima zamajac koji je polako. Pa da. To je bilo, znači, tri dana sam je sklapao. Išli u putstvo u arhiv, stari smo išli tamo u Mitrovice da uzmemo kako se sklapa parnjača. Ali je bilo zahtevna. Ima da se založi. I plus je bio deo da se nalepi nešto. Ima mali kotao da se založi. Bio mali da se napred zalepi malo V na kotao i kukasti krst unutra. Jer je bilo
bila nemačka lokomotiva iz Drugog svjetskog rata. Šalim se, nije. Nije imali partizani koji je napadaju. Kralj, danski kraljevski vođ je bio, što se kaže. Da, da, da. Ove, tako da je, da, sveća se to bilo prvo. Kasnije je bilo sve, niže, sve manje, manje delova, ali se volao nekad, no šta se jako volao kad sam bio klinic? One, nemačku nogometnu reprezentaciju životinje. Kako to je bilo samo u Berašogu, to ne bilo u Supresa. U Supresa je bio ovaj Pink Panther Panta, Pink Panther. Koji je bio odličan. Bio odličan. Bio stvarno sam dobro. Kad je sam Kijević, ali kupili kućicu kartonsku sa šest kinderjaja. To je bilo najbolje. To je bilo najbolje nešto što mi se desilo od 93. do 2000. Da. To je jedini put da smo nešto... Da, taj, kako je Čali, ima tad pare, ja nemam pojma, ne ulazim u to, bolje ne znam. Koje godine to bilo? 93. četvrte, baš neka teška beda, a roditelji nam kupili ono, kućicu sa šest kinderjaja. To je skoro posprato one kinderi. Ja to ja pamtim da vreme Ante Markovića da će ali stalno donosio kinderi jaja. Ima neku ima neki prsluk u kome si mogao ovako lovački da staviš i sa strane i džep. Imaš dva džepa od gore i sa strane. E i onda on dođe samo ovako. Džep za gore i džep. Bukvalno ovako samo nakrenem glavu i ja gurnem ruku uvek izvedim tri kinderi jaja. Znači to je bilo krv. I sećam se onda da... I to su bili u Berašom, to su bili nemački. Da, da s Game Bobu razred krlja čokoladu, a ja na sastavljam sasne. Kako se lepo znači, kako smo se ono... Zajedno, dobro. Da, a, me zajedno, zio, kako ga nisi bio gladan do 25. Da, ali onda je... Ovaj, ja sam za, ogladnio... Stalno povećavaš da dokad nisi bio gladan. Pozor, ja sam zapravo sam ogladnio prvi put kad je nabilo NATO bombardovanje. Tad sam osetio glad. Sva, eto, prvi put što da se omršim na ovoj urinijuma? Pa ne znam čega, ali nisam... A on negde tamo za neko svetsko prvenstvo, to baš neka tako, ne bih rekao da Italija ili koja već, je bila ova fudbal manšaft pa je nosorog bio nije se konji bio golman gorila lav svi su paze da mu bude pas svi su bi paze da mu bude pas da mu bude zvono onako lepi hand painted sa onim dresevima nemački koji su bili najlepši na svetu no Da, I, da, jako su lepo. Ono, sve je teško skidanje za džoke. Ali znaš kako ima loših? Isto ima neke jaje, neko iznenađujuće jaje. To kada otvoriš unutra imaš, znaš, ono, imaš bukvalno oki boki poklad. Ja sam toliko želeo to postoji da sam lagao druge da, sam, da to ima i da sam ja naravno to jeo. Ja, znam. A to je bilo, se zove naša emisija. To se zove naša emisija. Kad sam drugi rekao, rekao sam da sam iz Francuske dobio, slušaj ovo. Pa dobro, ne, ja sam priznao da je mrzno lobe. Ja sam drugarima neko šestom ili sedmom sam rekao da sam dobio specijalno kinder iz Francuske koje je puno. Koje je kao, znaš, nije šuplje, onako, nego kao puno je. Kao puno čokolade. Da, puno čokolade skroz do žumanca, kao pre, nema šupljinu. Kosti dobro. Da, dobro, znači, dobro lagajde. Teško ima 100 grama. Kao. Da. A unutra se je bilo igračka? Pa ne mogu ti kažem. Unutra MP40 kad sastaviš, ono, i čale su, jugo Florida. To me tad niko nije pitao, ili sili se možda to slagao. Svi već umrli od sreće što je prepuno čokolade. Da. Gde je indijska hrana u Beogradu? Indijska hrana imaš dobru, Divali Mahal na Savskom nasipu, imaš tamo, ovaj, kako se zove, na... Divali Mahal Hala se zove. Da, imaš dobar tamo na Dušancu do autoputa, tamo u koja je to ulica, zaboravio sam. Baš do autoputa, izlako da ćeš izići na autoput, a ne izići nego ćeš kako imaš restoran, taj odličan. I imaš Spice na Banovom brdu. Eto. Tako da to su, svi su dobri. Biće vrućih predeža. Period Ante Marković se bukvalno svi sveće kao super vremena. Meni taj čovjek neki Gandalf, a ja sam imao 3-4 godine. To je, to je leto 90. To je najbolje leto ikada. Jugari. Nikad takvo leto se neće ponoviti. Italija 90. Giovanni i Ante Marković. Sve to trojstvo moje sreće. Samo ću reći sljedeću stvar. Ja i Burazer za 4 dana 12 tegli euro krema. Imali smo sastanak porodični. Imali smo sastanak porodični gdje je majka rekla da ovako ne može. Dazit nema dalje. Znači ovako sad da. Ovako ne može. Ako preživite, znači, ne može više. Ne može više da se neki dan sjeti, pričao sam kako je moj čale izvoj jedan, ne znam, vjerojatno nesvesno, ali genijalan manevr. Nama čale bukvalo dan pred početak užasa. Doneo iz Mađarske, išao s Čika Imretom, doneo ovaj dunavski kamen karton banana. Sestre, ja sam najeli banane, nisam mogao da vidim banane 10 godina muka mi bilo. Da, smo. Tu sam cele sankcije i celo Milošević, znači mi meni se kad se mojim drugarima 96. jela banana, jednako je nisam imao kao oni, al mi se bar nije jela. Da. Tako da to nekako to čale to manevar ali i sestre ja smo bili fuzon banane, a kao stoko jeli da. Da, izašlo na uši. Zna, može to da se zgadi. Odlična faza. Meni se španska pita zgadi. Ono, kad smo živjeli, kad smo živjeli 19 kvadrata, stalno smo to Nela i ja pravili i to je, znači, u jednom trenutku sam shvatio jebote, imali smo onu malu pečku i ona mala, znaš, ono obično... A hitri pekač? Nije hitri pekač. A, znam, ona mala za galete, ono kao ono... Ne, mala, baš bukvalno kao mali, pošto je bila garsonjera, nije... Bila a misliš pečka da stavi... za grejanje? Za grejanje, nego za pečenje, jebote. Mali špore, dve ringle i unutra... A, to, da. Dva, dve ringle i malo ringle. E, i onda kao šta ćemo, ma daj špansku pitu. Šta je španska pita? Ide povrć će jaja i ono sve a, zajedno. Pa u rernu. I u rernu i zapečeš. I je paprika, ide svašta i prekusno. Kajgan s brašnom.
pre, preukusna je, ali brate, kad je ono, znači dotle mi je, znaš, kad, kad je ono... Kad... Ste imali ste varijantu kupiti taj hidri pekar, pa pićete tople sandviče dok se ne zgade, ono, pa jesmo, se ugodite 15 kila. Naravno, naravno. 15 kila se ugodite. Pa i onaj... To je Marka Minjanova. Pa da. Ja. I onaj hleb, bre, onaj, onaj za pečenje hleba, to je isto. Koja je to ljubav, stvarno da Dostojevski napiše. Pa nego šta, nego šta. E tu, tamo sam našao, e našao sam helikopter ove što smo dobili. To je tamo bilo. To je tamo, odatle, odatle nam je ukradeno kad smo se selili. Da. Tako da znaš. Znaš si ljudi koji u 19 kvadrata do špansko pitu nešto. Brate, ukrali sam 5 litara ulja maslinovog mamu im jebe, ma imali smo 6. Razumeš, pa šta ti je, ljudi su govna teško zapamtiti to. Nemoj da bi se više niko iznenadi. Ja sam ovo juče, kako ide? Što je to Lilija? Sad se krenemo pevam. Svako uključenje ćemo završavati sa gitarom. Da, da, da. Možete iseći u ovome, kako se zove. Iseći ću sada kad završi. Možda da iseći što da imamo. Nego, četio sam Lilija juče, e što mi što, imam slatko kera, bok te čoveče, gde god sednem na klupu, malo ljudi prilazi, bilje, mogu da mazim? Može, da, treba sam naplaćivati po 100 dinara mažnu keru, sad bih mu 200 dinara. Ali, ovaj, kupio kesicu sa kokicama, pa, sa rupom, da li? Zo, ne onim kokice, to, to spašava mnogi osobe mog koji se ruže sada. Jezivog plana. Da, ovaj, koliko mi juče, juče bilo, zapravo nije bilo hladno, toliko duo vetar. Da. Ja sam sedeo i čekao, Lili i ja čekali smo Jelenu da nešto završi i onda se postavio da mora da bude tamo pola sata duže nego što je planirala i onda smo ono, toliko sam se smrzo, like shit i to uveče, ono, kao, ono, kad je više nema ni sunca, ono. Jako je hladno. Oh, je, ne, sorry, vetar produva, nije jako hladno, da Kenja Majena, ja sam juče prijatelju moj stigao da odem. Pre bilo skoro doći kući u posle emisije na kodim temperaturu na plac i dosta sam uradio. Krčio sam spremao. Right. Čistio malo i tako. Čistio, krčio, sklonio, sredio. Mlađi ruski roman od čoveka. Ove, sećam se te sreće radosti kad se iz Zemuna uputim ka Novom Sadu i pravac Giovanni. Kupimo kao da sutra nema. Još preko puta neku malu radnicu koja je prodavala lude čarape. E, lepog li vremena. To ste preko puta u tunelu jeftinoći kupili da, nešto. Da, Tunnel of Cheapness. Da nije to bila čarapara, tako zvana. Nije ima čarapara ovdje na limanu. Ja treba da odem sebi da uzmem par čarapara. Komada. Treba odem par komada da uzmem čarapa. E, znam da Daško ovo neće preživjeti, ali i kod mene u dvorište bio neki kreten koji je tvrdio da je dobio puno kinder jaja koje je bilo teško kolovo. Nisam mu verovao, ali sam mu zavidio i zmrzeo ga za svaki slučaj. Meni su još i verovali. Naravno, ne, dale bio i dale je bio ubedljiv, znači vrlo, vrlo ubedljiv, tako da to pozdravljamo. Upravnik vodovoda pije samo konjak. On bi najsrećniji bio kad bi svi drugi pili konjak. Tada bi sve bilo komunalno. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Au, kakvo umorstvo od benda, odlici su pasi, kada umrem radio edit specijalni. Kaže, čekajte, je li to mlađa štela u vinapu, pošto ja ne mogu da nađem nigde kada umrem radio edit, pa naravno ga pusti dva puta. So, danas je bio onako 75% dobar, znao ni bolje da ne bode. A zato što sam bio falio ti u slanju nekog... Što bi rekao Rutger Hauer, split second ti je falio. Da. Ove, moja tužna priča je to što ne mogu da podelim vaše oduševljenje iz djetinjstva, tipa dobili ste kinder i ja igračke. Znam, malo sam oštećen, jer ne znam da li sam vam rekao, ja sam imao u Nemačkoj najbližu rodbinu i poklonili smo bili nekako po defaultu. Šteta. Da, sranje. Govno. Teško sranje. Ovi, kako... Ja bogato ti gavno. Da, da, da. Kaže, kad smo kod laganja? Rekao sam 2006-2007 godina, ja peti razred osnovni igrao sam nekom utakmicu Španije i Jugoslavije, ali otkazam prenosi i svi se dobijali kao čekali vesti da čuju kako je bilo. Pa sam ja čuo već, trebalo da bude u 8, ja sam čuo 19.30, jer je tad već bilo gotovo i izjavim da sam ja znao u 4 popodne, jer mi je teča da ona iz Beča radio koji govori u napred. I svi zinili u zvuku, blago tebi. Da, da. Danas se mislim, ja mater, kako su mi bili nenormalni kao deca. Nije, to je skroz ok. Radio koji govori u napred i preslovak. Pa da. Ove, ajde da krenemo u prošlost, pošto sam dobio jako dobre predloge iz najluđe noći. Ajde. Ja da čekam. Dogodilo se na današnji dan. Juče sam, ono, juče bio jedan od retkih putova u životu, kada sam možda 3-4 puta u celom životu, kada sam preslušavao delove naše emisije, jer nešto sam teo da čujem ponovo o priči
priči o fajterima juče, mm-hmm. o fajterlucima i onom i o tučama. Umro Mita Džambas, by the way. Čuo juče? Mita Džambas? Da, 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 čuveni novosadski, ono, da. Tabadžija. Pa zar nije? Pa 70 godina ima čovjek, nije sad. Još mi se dira nije umrti, prokažem. Ne, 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 mislim da juče umro. O, Bog, te vidiš. On je Slađan Milošić isti. Da, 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 dve nacionalne penzije manje. Ne, on ima nacionalne. Pa naravno. Ali ona nije imala. Ona imala. Ali ovaj pa sam nešto kao tražeći pre tako preslušano tako tipa 4-5 minuta emisije. Ja bih ja to dobra emisija. Ne, kako mi to uspevamo svaki dan? Pa carevi smo. Mađo, kako mi to uspevamo svaki dan? To je jako teško. Ja ne znam, da, da, da. Jebate. Ne, pa smo, ja sam isto govorio sebi. Ljudi, stvarno, ono Patreon.com kroz Daško mlađa emisija, stvarno ne znam kako. To je prvo, pošto mi palo na pamet drugo, to je treće, zašto mi nismo jako bogati? To mi isto palo na pamet dok sam to slušao. Kako ovi ljudi nisu jako bogati? Treba baš da budemo. Bože, koliko su dobri. Da. Ove, pa ćemo sada da, ove, da poradimo na tome. Da smo bili još manje. Malo, da budemo poraditi, morate poraditi na tome. Stvarno, radim ćete. Mislim, u vama je problem. 27. marta, 86. dan godine. Po gregorijanskom kalendaru, do kraja godine ima 279 dana. Teo sam da te pitam tradicionalno ovoga jutra. Mm-hmm. Kaži mi dale. Mm-hmm. Pa where are you going? Pa, će, mogu do Lohinje gornje, mogu do srednje, može. mogu do Kobilje glave. Mm-hmm. Ajde Kobilje glave, reći. Bio sam u Privinu i Rudnik. Mare's Head. Mare's Head, da. Da, da, da. Head Mare. Ove, mm-hmm. Nightmare je zapravo noćna kobila. Mm-hmm. Nego što sam teo da ti kažem, da, bio sam u Privine, bio sam u Rudnoj, red je dodim u Kobilju glavu. Kobilja ja bila glava. Glave. Da, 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 već kad se glave. Giving head, što bi se reklo. Tako je, do kraja i Motorhead ćeš ubijao. Tako da nije problem, obići. Apsolutno nije problem. Dobro. Ove, ajde. Meni historija počinje davnom 1713. godinu. Po završetku... histina. To je ta historijska godina po završetku rata za špansko najslađe. Španija je prema Utrehtskom ugovoru predala Velikoj Britaniji Gibraltar i Menorku, čuveni Gibraltar. Menorka. Koji od 1713. Menorka zvuči godine. Kao poljska verzija Menore. Da, da. Na Gibraltaru, kako izgleda to na Gibraltaru, ta žica tamo postavljena. Kako uopšte izgleda? Kako čim je odeljen Gibraltar od ostatka Španije, mislim? No što odeljen, nego što je to, za, pošto pre, tu da pokušavaju da uđu ove iz Afrike. Pa teško ulaži. Pa što da pokušavaju. Pa dedu, pa nego pa kuda. Pa dedu to bukom tvrđavano, to mislim. Ne, preko, če, bukvalno... Nije ta... mađo, idu brez, pridioš, idu velikim ovim... Čamcima. Gde je šire malo, jer tu manje, manje čuvaju. Pa gde mogu da prođu? Ali, tu nikako ne. Ali generalno to je izgleda jako jezivo. To je Britanija, jebate. Ja sam, to je Britanija. Vidio sam kako izgledaju te bukvalno izlako zatvori. A skraćnice GBZ, ne znam, skonta. Nisam to. GBZ, skraćnice međunarodne. Klasi neki dokumentara pa se vidio kako izgleda, nije mi nikad palo na pamet. Uopšte da bi... Da li sam ja sad recimo kad imam vizu za UK, jer ja mogu da postati Gibraltar? Naravno da možeš. Meni piše, sigurno što mi piše da imam da piše da mi je da mi je to viza za British Isles plus Isle of Man, Isle of Wight i Channel Islands of Jersey and Guernsey. Ja sam vjerovat, možda nije za Gibraltar. Nije za Gibraltar. Mogu Jersey, Guernsey da posjetim, koji su bili by the way okupirani do 45. Kad je odavno. Ja. Ja ne znam kako to nije bilo, kako to moguće. Tako. To je isto jedno od onih gluposti kao ne luke francuske. Pa zašto bi... Kao preleću preko njih 100 puta, kada već imaju ono, da trošiš. Godinu i po dana već imaju ono kao... Pa šta bar ideš dobiš zminu glavu, šta te boli za rep što je tu, razumeš? Prestaće da se miguju u nekom trenutku. Da, da, da. Ove, ja ću ti se pridružiti 64. A čekaj polako, ja baš imam ovaj, meni počinje, dakle rekao sam 1713. Sada ću Google Mapsom da posetim Gibraltar. Potpisan je Amijenski mir kojim je okončan rat među Velike Britanije i Francuske i njenih saveznika, to je nešto rat iz 1802. A to su sve ratovi zapravo za kolonije. 1847. američke trupe u američko-meksičkom ratu počele opsadu tvrđenja Vera Cruz u kome je bilo 5000 Meksikanaca. Tvrđenje je palo nakon šestodnevnih borbi. Vera Cruz je biti časni krst. 1860. M.L. Byron iz Njujorka patentirao spiralni vadičep svakamu čast. Znači, kako je ga izmislio i prvi spiralni kako je gledao. Koje godine je izvinito? 1860. To nikom prije toga palo na pamet. Pa nije. A kad smo što ljudi počeli da pampurom čepe vina, ranije mogu. Ranije, da. Pa su gurali unutra da upadne. Baš, a ovej... Ne znam kad su kontroli da je pluta najbolje za to, verovatno tada. Da. 1933. Japan istupi iz Ligi naroda, pošto je organizacija osudila japansku okupaciju Manđurije. Da, to mi je jako bilo dobro. Razlog da si iđe iz Ligi naroda je bilo kad uradiš nešto protiv Ligi naroda, pa ti kažu, uradio si nešto protiv Ligi naroda. Sad izađe. Nešto oni kažu, ako je tako, onda izlazim iz Ligi naroda. Pa mi ne možete ništa.
Posle, ba... Mislim, ja hoću da činim ratne zločine silovim koljem i otim resurse. Zato morate da se išlanite iz Lige naroda. Pa onda nema problema i gde je pisarnica. Da, nećemo dirati 10 godina. Da, nema problema gde je pisarnica. Posle pristupanja Jugoslavije Trenutnom paktu u Beogradu vojnim udarom svrgnut regent, i to ne bilo koji regent, nego regent princ Pavle, ali ne ono regent pojačalo koje je bilo ono da se kupi. Regent princ Pavle Karađorđević i vlada Dragiša Cvetković i Vlatka Mačeka i obrazovna je nova sa generalom Dušanom Simovićem Dem. Na čelu i za puča i bile stajao dvor. Dvor. Engleski dvor. 27. mart bolje rat nego pakt. Boga mi je jedan od najponosnijih momenta istorije ovog kukavičkog naroda. 45. Nemci u Rusnetskom ratu lansirali poslednju raketu V2 na Veliku Britaniju. Projektil ispaljen na, iz holandskog grada Haga pao je na ovaj, Orpington u jugoistočnu od Londona. U eksplozijima tih raketa tokom rata poginule skoro 9000 ljudi. To Fergeltungswaffe. 8958. Da. Znaš znači Fergeltungswaffe ili te oružje osvete? Osvete, da, imate idioti. Ali najbolje to, kad su, najbolje to kad su skontali, prvo su ih nemo posmatrali kako padaju, nisu mogli nikako, ni mogu PVO da ih obori, prevelikom brzinom su letele. I onda su Britanci skontali, jedan pilot iz kontinu, jeste dokumentarac o tome, kako je shvatio da... Mogu da im iđu crtu. Ne, kad ga gurne, stavi krilo ispod njega i pomerimo krilo, on se isto vrati nazad žiroskop, ali ako ga obrne žiroskop se zbuni, da, znači mora da obrne raketu i onda padne. Oni su probali to, to uspeo u jako malom broju slučajeva, znači od svih onih ispadnika, pa nije mnogo, to bi trebalo, to je jako težak manevar, kasnije su mogli da ih obaraju, i najluđe svega što V1 više liči na avion nego V2. V2 izgleda više kao raketa. Raketa, da. Kaže, molim vas, nije svaka emisija kao ovo juče. Od kada radite 4 dana, kvalitet se opet popravi, inače ima raznih emisija. Dalje, mlađo. 1958. Može. Nikito, ne slušat svaki dan, je zaželi se malo. Zaželi se malo. Tipo lude. 58. Nikita Hruščov zamenio je na položaju predsjednika sovjetske vlade Nikola Bulganjina. 64. Ajde. Evo ti šta je u zezanje. Pazi ovo. 1964. Mick Jagger, Keith Richards i Andrew Oldham bili su na žurci koja je prijedila njihovo izdačko će Decca Records. Decca Records koja je pre toga odbila Beatles i rekla to nije dobro. Ništa pa su posle kad su se pojavili Stones i bili u fazonu ne da im dodu. Ne da im dodu. Pa da. Išli smo na to zori debi single pevačice Shanga Du Lang i to je važno jer je tu prvi put Mick Jagger sreo tada 17-godišnju Marianne Faithfull. Marianne Faithfull sa 17 godina išla na žurke na release party, record release party. Da, da. Kako šta se radilo nekad. Kako su bili ljudi. Znaš kako je Marianne Faithfull mator, sve čekam ono kad će da bude u... znaš koji umre. Volim je. On je meni divno. Slad, ozbiljna faca. Volim njeno, on je Broken English album, to mi je super. U avionskoj nesreći, što bi rekao gospodin na komentar na jednu staru fotografiju jedne stare žene, kad je bila u mladosti, šta je napisao ispod gospodin? Za Kosor. Gospodje, jebo bi vas u mladosti... Ne, u mladosti. Jebo bi vas tad, a ona je napisala hvala. Koliko to je divno. To je toliko. To je apsolutno prelazbo. To je, znači... Prijena odgovor, hvala. Premijerka jedne zemlje da bude tolika carica. Ne, vidi. Odgovor, hvala je pre sve savršeno. Znači, na snijenu sliku iz mladosti, gde ona uživa tek došla u neki stan i ona mlada... Gospodje, jebo bi vas tad... Hvala. Ali ne, to, sve je savršeno. Ja bih da ja napišem samo bih samo jedan manijak. Međutim, njeno hvala je njemu učinilo da on bude čovek. Ne da on bude čovek, ne samo da on bude čovek, nego cijela stvar dobije jedan. Cijela stvar dobije jedan, da. Što bi rekao Ivan Ivanović, da pređe u šmekerluk. Teški šmekerluk. 1900, pa ti si jutro zbio šmeker. Ti si jutro zbio šmeker. Kako? Pa šmeko si dok si dok cijel sandvič. 65. Ja sam Primis izbacili svoj četvrti US number one single za Motown Records. Stop! In the name of love, stop! Kako stvar čoveče. Ozbiljno. 1968. U avijenskoj nesreći. 66. tokom engleske turneje Roy Orbison pao s bajka, motor bajka. Vozio Hoxton Parkom u Birminghamu i slomio stopalo. Uje.
A ostatak turneje izveo na Barskoj stolici i hodo na štakama. Neka. 1967. John Lennon je Paul McCartney dobili Ivor Novello nagradu. Ivor Novello nagradu za songwriting iz ostale, ove, kako kažem, umetničke delove show biznisa, ove, za pesmu Michelle. Mm-hmm. I koja je bila most performed song in the UK u 1966. Znači nije My Michelle od Guns N' Roses. 1968. Moramo, ovo je jako važno. Znaš ko je stradao u avionskoj nesreći? 68. Da. A vozio je avion. 68. bi to moglo da bude... 66. Ne znam ko. Izašla vest u prvom broju kosmološke pravde. Juri Gagarin. Juri Gagarin, da. Juri Gagarin preminuo tako što je pao njegov... Probni pilot. On je bio probni pilot, da, i nešto. Koji je, nakon što je završio sa svemirom, se ponovo vratio i bude probni pilot, mislim. Mm-hmm. Ove, malo je baš da se posle, ono, ne znam... Pa moguće, ono. Kad si probni pilot, pa posao ti da vidiš što ide na i kad si vozač... A što imaš kao zavis, kad je neko ubio? Pa što bi ga neko ubio? Probni pilot si i kad ideš u svemir, pošto niko pre tebe nije uradio. To je, ali to, kako da kažem, tu sve vreme si probni pilot. Ne kažem ja sada to, ne, ali onako, tu je mnogo više pažnje i truda da se ništa ne desi loše uloženo pri letu u svemir nego pri tom, verovatno. Ali on, to je bio just another test flight. Ono. 71. Just another test flight. Just another test flight. Bruce Springsteen and the Friendly Enemies su otvorili za Almane. Ove, u Sunshine Inn u Asbury Parku u New Jerseyu karte su koštale $4. E, to su bila vremena. Kaže, on je upravo prekinuo sa, pre toga sa svojim bendom Steel Mill i ove, onda je iz grupe Dr. Zoom and the Sonic Boom doveo Stevena Van Zanta. Dr. Zoom and the Sonic Boom. Baš Steve Van Zanta ime za bendove. Tačno, ono, mogu da ga zamislim kako pušta taj bend na ono njegove emisije, ono, Underground Garage. Ove, 1972. Sporazum u Addis Abebi. Uh-huh. Elvis Presley snimio po što, nešto što će kasnije postati njegov poslednji veliki hit, to je Burning Love. Mhm. Mm koje godine? 72. Da. Znači, ona je bila, čak nije tila number one, bila je number two, ali je nisko bila number one, i više nije imao velikih hitova do svoje smrti 5 godina kasnije. U najtežem udesu u istoriji vazduhoplovstva 1977. su poginulo 583.644 putnika i člana posade kada su dva Boeing 747 holandske kompanije KLM i američki PNM su udarila na pisti Tenerife. Ajmo sad da čujemo priču. Čujemo priče. Moji roditelji vidjeli to. Pa njegovi roditelji su poletali pre toga, poletao avion pre toga. I tvoj čale i Keva su baš dok su preletali skočili da pomognu ljudima. Ne, pa šta je bilo? Pa dobro. Ništa, samo su čale išu do pilota Kikija. Su poletali tipa 2 minuta ranije. I videli su to taj su. Videlo se da pošto su oni. To je bila najveća. Su rucama rukama držali Kinder jaje od po 400 grama iz Francuske. Da. Iz Francuske i Tenerifa. Dok su ove, kako se to bilo, to je najveći dalje nesreće koje se desilo na zemlji, ono kao, kako se to kaže, sudar. To je u sredi, možda čak i jedini. Taj tako kao da se dva puna. To je Čale vidio što se dešava i onda je utrčao u kokpit i rekao daj gas da prelete preko toga. Da, da, da. Avion koji je poletao, avion koji je sletao, su se sudarili se prepuni putnika u turističkoj sezoni, ono, početku turističke sezone. Ove, 1973. Rolling Stone magazin, ja napravim intervju sa Carlosom Santanom koji je rekao da je postao učenik Šri Činmoja i da je promenio svoje ime u Deva Dip. Što znači... Ne, Vadim. Ne, što znači lampa koja daje svetlost uzvišenog. Kari moji, su pička, kari, što nisi bolje drogu uze neko je? Što nisi drogirao lepo po čoveku? Ne podnosim Carlosa Santana. Znači, ne podnosim ljude koji ode i pronađu nove sebe. I tek to, to je u kompletu, uvek u kompletu, nije niko ispisao. Znači, ja bi otišao i pronašao stare njih i vratio. Niko iz Kleša nije pronašao sebe kod Šričinu, nego uvek ti neki ono hipi gnjaviži. 1976. Dobro, malo su si Beatlesi zajebali. Pa dobro, oni su bili prvi. Da, ali zato Ringo Starr se vratio odmah. Ford da, rekao da, kako Ringo Starr izjavio, kao, mene ne radi. Pa ne radi mene ne radi. Ono. Ali George Harrison ostao za sve pare. Ostali su eventually se istrgnuli od toga, ali George Harrison ostao do kraja života. Kako je Semir Sem Osmanagić iz visokog piramide prodao energiju ovom Đokoviću, je tako ti isto, ono, su ovi prodali Beatlesima. To je ista priča. Gitarista imaš sugestivnog prevaranta, ono, veštog, ono, čoveka koji ima visoku socijalnu inteligenciju. Najviše su popasli frontmeni bendu. Pa uvek. Znači, Paul i John su najviše popasljava dvojica. Zato što je John bio napaljen, najnapaljeniji. E, onda, slušaj, kako to bilo, to kad imaju tamo, kad kaže, onda su oni kao to bili. A George Harrison se inicijalno nije primio,
A onda je poslednji ostao. I on je skoro da je teo da ode kući sa Ringom, koji je bio zvonu mene ne radi, otiš kući ranije. A onda ostao, on je jedan ostao do kraja života, devoted. Jeste, jedan. U toj... U Krišni. Da, nije to Krišni, to je neki... To je onaj Dalaj Lama. Transcendentalna meditacija plus ne znam. Samo možda posle preši u društvo za svesnost Krišne, ne znam. Mislim, to je jedno kad popušiš ceo. Ma ne, popušiš. Kad ne možeš da lizneš glavić prevare, možeš da popušiš ceo kurac prevare. Pa popuši pa kašljevi. Tako je. 1976. grupa Wings. Grupa znam ja drugare koje, pa ko je od onih naših ovih Krišnara, ostao Krišnar, niko jebate. Ostao je bre ovaj, kako se zove, prvi što je došao, moj bre Vačpa iz... Tule nije. Jeste bre. Ma kaki. On je dalje u tome. On je dalje u tome. 100%. Pa je već Strajfor mora. Je i dalje, dalje u pokritu. 100%. Ove, 1976. Wings je odložili turneju, jer misli se na Paul McCartney band, jer je gitarista Jimmy McCall pao... Pa u hotelskom ovaj, kupatilu i slomio prst. Mm-hmm. E, ženio se Eric Clapton 79. sa Patty Harrison, bivšom ženom George'a. Kako ima taj neki fazon za njih dvojice, zaboravio sam. Kako je da mi smo rođeci preko žene, imaju taj neki zon. Da. A zaboravio sam, ima neki baš dobar fazon njih dvojice. Da, 1984. Brian Adams izdao album, rekla smo, meni to do jaja album, ja se izvinjam. Kako ne? Tu je Run to You, tu dobar je Summer of 69. Ma dobar je on. Reckless Bredo i I album, čovječe. No, ja bih on je Kanadjanin. Yes. To je rock Brian Adams. Rock. To je rock Brian Adams. Pre, na početku slave. Tu je onaj duet sa Tinom Turner isto dobra stvar. Ma kako sve ne? A, 87. YouTube, naravno, nisu ništa novo izmislili, nego kopirali Beatles-e i na krovu zgradi u Los Angelesu snimali spot za Where the Streets Have No Name. U jednom trenutku su, hiljade fanova zaustavile saobraćaj. Ne, to je svarčina. Jebem. To mi ide kurac na te bende, te što su pesme, te stvari što su im dobre su mi isto. Ono, dobre su te stvari. A dobre su, brate, ali mi ono, nervira me. Taj, naravno, razumijem. Kada slušam YouTube, moram da zaboravim da je to YouTube, da bi mogu doživio u pesme. 91. Donny Wahlberg, onaj kao, kako se zove, kada je Bill Hicks, mrzi New Kids on the Block. Au, da. Pa na turneju New Kids on the Block za njihov album Hanging Tough, je kao uhapšen jer je zapalio i tison u hotelu. Kao bednik. Kao jadno. Ovi, kao pod uticajem, kao alkohola je zaspalio. Znaš kada je Bill Hicks priča koliko ih mrzim, kaže, kako se zove neka, what's the name of the problematic one, Donnie, that little piece of shit, kao jebo bi ga u dupe da krvari. Kako bi pizdio. Da ga nabijem u kurac dupe da krvari. He's a tough guy. Da. Ne, najbolje, to pali. Donnie, that little piece of ne, shit. Palio je tisom da vidi dalje original. Kako volim bilo. Teo da vidi dalje original. Da ga ne voliš. Veljajte umri, Ian Dury. Ovi Vačpe, jedan od aktera punk in Octalosa u originalnoj eposi. Pa onda imamo dalje, recimo, ovaj, kako se zove, 2006. Kako dobro. 2006. Village People Policeman, Victor Willis was arrested, ali Village People Policeman. Highway Cop je bigo. Was arrested in San Francisco zato što je, ovaj, nije se pojavio, kažete, he skipped bail. Trebao je da se ovaj, pojavi za ovaj, optužbu za posjedovanje ilegalnog oružja i droge. A dobio 3 years probation na kraju kad je ušao u treatment program. Sećaš benda Velvet Revolver? Jel on probao naleteo? Jel on imao problem u zatvoru zato što je bio policajac? Zato što policajac ima problem? Pa, policajac ima problem u zatvoru. Mislim da nije imao problem koliko je uživao. U zatvoru nikad nije imao zatvor. Da. E, da, što smo saznali da je glavni oni što... Village is Village People. Village is Village People nije gej. Pa nije. Ostali jesu. Jedan nije. Oni kao glavni, što u sredini uvijek bio u koreografiji, što su ga zvali kao glavni, nije gej. Fred je, mislim. Koji je glavni? E, jebili ga Fred, recimo, nešto. Ne znam. Da vidimo šta još imamo, nešto ovako važno. Pa to bi bilo to. E, dobro. Što ti ova lepa napravila. Kako sam zapakao? The Nerves, ili tako? Bili su The Nerves, da slušali sa originalnom verzijom. Originalnom verzijom Hanging the Telephone, pre toga Die Toten Hosen iz Far... Da. Liebenspieler. Evo i danas sam totalno u Toten Hosenima od kad sam kupio... Kupio si CD. CD na... Koji su zove? Kupio sam neki, ja mislim da je to Best Of. Je li ona iz... Nešto... Natur nešto... Ne, ne znam kako se zove. Ne znam da li je to u album ili je... Na dupli?
Nije CD, ali ima pun pesmi. Dupa, ima onaj super da je onaj skoriji album neki. Pa Here Come Alexe prva, a ono kasnije ima. Demo je druga. I seri sa Johnny Anderson tu ovu, ovaj Born to Lose. Born to Lose i ima ne, Rođen u Tuluzu. Ove... Ima neke stvari koje sam ja posle na Learning English ili pre čuo na engleskom. Na engleskom. A to je onaj Rotten Rosen. Pa da, ali ne ovaj drugi. Never mind, to je Hozen, here's the Rotten Rosen. To imaš, taj imaš Learning English, ne, imaš... Ove neke stvari koje inače ovi sviraju na nemačkom, tamo na engleskom, to je tamo. Na engleskom, da. A imaju i ovaj Learning English 2 koje do jaja. On je bio, dodatni CD u to na tom nekom da. Na tur nešto ne muzik ne znam. Da, pa dobro ne znam, ja njih ne pratim im baš sve ovi. Ni ja isto, ja volim, ali volim ih jako, baš su dragi su. Imam Opel Gang ovu ploču. Mm. Ove, na ovom ne mislim da neki best of zašto tu ima i ona njihova ima i ono ima i ta to neki best of to svaka druga tako pesma nije znaš koja je ima taj ultra melodični Deutsch Punk ali oni su dobri ja volim bre volim njih, naj, bukvalno njihove melodije da ti uzme ti peja tu ste bili bi kud idioti volim tako je da to je to znaš ono nema tu jasno dobre su im stvari dobre pesme pravi kaži mi molim te brate moj hoćemo mi malo što se kaže kaže da imamo rođene, ja bi išao malo da pojačam. Znaš koja je ime stvar? Azuro ima Azuro, na tom. Što znači da je u pitanju best of, ja mislim. To, jer to je za Italiju 90. Azuro, ali oh, jebem ti. Znaš da ne guraju kola na ovom... Da, kad idu, na, kad idu iz Italije. Kako to dobar spot. Dobar spot, pa da. Pa to je, ja mislim, tada je što je Opel Gang album. A možda to jeste album iz te godine. Ne, pa ne, 1924. imam prvi rođen. Ti vjerojatno imaš i ranije, mladine. Ko će ga znati? Ja sam tek od američke jazz pevačice Sare Vaughan, koja je rođena danas i dan 24. Ja za 27. marta od rođendana mogu da ti posavetujem da je možda jedan od najboljih i najranijih koje imam na svojoj listi, a da je dobar, najmanje važan, Wilhelm Conrad Röntgen, 1835. Röntgen! Da, Röntgen. Fizičko dobitnik Nobelove nagrade za fiziku i Generation X zrake izmislio. Tako je. Čovjek velika faca. X-ray specs izmislio. Na današnji dan rođen je gospodin Junior Parker Blues Singer i pe ovaj svirač ovaj usne harmonike kojeg je gospodin kako spomenuo da ispriti dobrano pokrao za svoje pesme. Jebe. 1991. Lajos Zilahi. Pisac i dramaturg, čovjek čije ove knjige najčešće stoje bukvalno jedna do drugih netaknute. Mislim da jedino Lajos Zilahi je ne fali ni jedna knjiga iz kompleta nikad. Pa niko ne uzima, da. Tako je primetio to. Naravno, čovjek koji će u našem srcu znači, ostati zapamćen kao čovjek čije veće poezije u mesne zajednice sa kranice prekinuto grubo alkoholičarskim ispadom koje je zahtjeva alkohol. I rekao je, dosta poezije, dajte alkohol. Da. Ali a bila veća poezija Lajoša Zilahi. Znači, ono kad su u kompletu knjige... Kad a znaš ti gdje je prolaz Lajoša Zilahi? Znam. Dobro. Kad se prodaju knjige u kompletu, znači... Obično fali neki njegov... Kod Andrića fali na Drinić Oprija jer je išlo za lektiru pa si nekom davo nikad ti nije vratio. I zona Čopića fali nešto, razumeš, nema ga reći godine, neka fali. Iz njega što fali Orlovi rano lete. Dvorski vijenac. Da. Međutim, zlaviš iz igre, uvijek su sve knjige na broju. Na broju, znaš. Zato što je Hugiv zašit, ove, je dosta jako kod njega. Kod njega, tako. 1960. Derek Morgan, čuveni Jamaican reggae artist, ove, i producent, svirao sa nastupo i radio sa Desmondom Dekinom, Bobom Marlem, Jimmy Cliffom i ostalim velikanima regija i sam je to. Pa onda na današnji dan je rođen Andrew Brown iz grupe The Herd, ili ti Krdo, u kojoj je bio Peter Frampton. Katarina Ambrozić, doktor umetnosti iz i kustos. Čuli ste ovaj početak pesme grupe Madness, My Car. Aha. 1950. Tony Banks, English musician, songwriter i film composer, bio je ovaj klavijaturista grupe Genesis. Da. Mikey Jevremović. Jevremović! Jeste. Ja hoću da znam da znam do kraja života. Čovjek imao toliko hit pesama 60-ih, 70-ih, da bi ga ja na kraju zapamtio po njegovom incestuznom duetu sa čerkom. Odzatno sam u sve pesme. Dođi na kafu, popit ćemo kafu ti i ja. Odvratan mi je bio. Mrzio sam fucking Vicky Mainlon. Uvek džokista, nikad mikista. Uvek džokista, nikad mikista. Na današnji dan rođen Paul Wickens. On je bio... Paul Wickens je bio poznat kao svirač ovih klavijatura. Svirao na ovome bre, bože, Black Album od Demda, recimo, što mi volimo i znamo. Pa je onda... Rođen. Michael York rođen 42. Andrew Ferris iz INXS-a, više nekog na Britaniku se Michael Hutchinson. Volimo Michael York.
Na današnji dan rođen je recimo ovaj Clark Detchler iz grupe Johnny Hates Jazz. Ma judo. A se sećaš njihovog hita? You're giving me nothing but the shattered dreams, shattered dreams. Nemam pojma to stvar. Johnny Hates Jazz, odlično ime za ovo. Quentin Tarantino pije bele vino rođen na današnji dan 63. A 70. Mariah Carey. Du, Mariah. Karaja Mary. Da, da, Mariah Carey. Da, da. Znaš koji je Fergie? Čekaj, čekaj, da Vlade Gošiću čestitam danas. Jel danas? Ne, njemu je 4. augusta, ali rođena je Fergina danas. A, on voli Fergie, stvarno. Fergie je imala tu neku porno prljavost. Ta grupa da. Black Eyed Peas. Da, Peas. Da, da. Koji smo mi zvali ovako prvo kako. Da, izgledali su kako si spremio na neku jebačinu na nekom krevetu. Oni uvek su tako izgledali, na nekom trosedu. Uvek, ej. Da tako? Ta ekipa izgledala kao ono... Uvek je gledao, znači da. Kad vidiš Black Eyed Peas, misliš kako da, kao Fergie sedi. Kao svi na kreku sedi, i da se tako povremeno jebu Fergie na ulici. Fergie sedi, čekaju da Slobodan Stanković da signal iz Splašnice yes, da počne. Yes, yes. Da počne prava stvar zbog koji izgleda kao neki, ono... Da, uvek kao Blacks and Blondes, ono, uvek je bila ta varijanta. Dogfart.com, Brazers. A to su samo mi zamišljali. A koji, mi muškarci, misliš, mi svi muškarci na svetu, ili ko? To, to, da. Da, samo mi. Samo mi, svi muškarci. Na današnji dan 1990. rođen je tvoj omiljeni Fat Kimbra. Čekaj, ma nije frajerizam. Fat Kimbra sa Gotijom imala pesmu. Frajerizam, beogradski frajerizam, 64. Oh godine je doneo na svet frajera koji će postati frajer u jedno kratko vrijeme našeg perioda, ranog godine, života. Koje godine? 64. godište. A kasnije, posle 2000 i neke na kraju jedne mokre fotografije, će postati najveći frajer Beograda. I dame će se strljati. The Beastić! Freeman Beastić! Freeman Beastić! Freeman Beastić! Slobodan Beštić, čovjek koji je Bestija. Bio frajer u Metli bez držke. Nije yes. bio frajer. Dobro, nije ni bio. A nije, jebi ga, on je bio socrš. Nije bio frajer, nije bio socrš. Bio je kuća pored pruge. Pametan. Kuća pored pruge. A dobro, ne mislim da bio dobar glumac. Ne, ne, dobro koji per. Bio je dobar glumac. Bio je koji per. Bio milion glavu za per. Pa bolji glumac, naravno. Glumčina Slobodan. Da, Slobodan Beštić može da igra. Je glumčina. Da, može da igra svašta. Ali, boga mi, kuća pored pruge je zacementirala u Sockovu. Sve do momenta kad po kiši nije prošeto kera. Kad je prošeto kera po kiši, pa su ga upaga uslikali. Pa ga slučajno uslikali iz pet uglova, ono njegovim telefonom. Te kad su to počeli da dolaze na njegove predstave, znači, dame. Strašno je šta se radilo. Da, ovaj, kome još rađen, ko je umro? Da li misliš dok ja vidim Gibraltar, da su on i mlada Gala Videnović ikada ostvarili romansu bez drške? Kad su bili mladi u pauzama snimaju da metla imala tvrđu da li je da li su bili zajedno to je sad moje pitanje a to bog zna bog sveti zna što tok možda zna ko to može znati ko samo neki eventualno Jelena Genčić pitaće mi Jelena ko to mo, ne može pokojna da. Eventualno Mihajlo Vukobratović ko bi da. Mogao tada bi ko je tada žario i palio u Beogradu ne znam Mihajlo Vukobratović Slobodan Šuljagić ili možda Slobodan Šuljagić Šuljaga nekog ćemo pitati da dobro Niša Saveljić, pogrešno napisani Miša, crnogorski fudbaler. Zašto on nije pomenut kada je pomenut Zoja Vorotović? Zoja Vorotović. Ante Miročević. Jessica Moje Šadović. Jessie J je rođen. Kimbra je rođena danas. A kaže ti Kimbra, ti nema anima Kimbra. To Fat Kimbra. Fat Kimbra, ja ti kažem. Smrći. Papa Grgur 11. James I. Stewart. Pa onda James Dewar, škotski hemičar, Yuri Gagarin, za njega smo rekli, pukao mu avion, Napola i to bi bilo... E, znaš ko je 2012. umro? Nebojša Dančević, pijanista, član ansambla Sedmorice mladih. E, moje saučešće svim fanovima. A ja gledam Gibraltar na mapi i potpuno sam fasciniran kako uspešno. Juče zapravo da mi se mi pitao ti da ti na, ne znaš, znao da, da na približnoj mapi Pirineja nađem gde je tačno Gibraltar, ja bih ga stavio na pogrešnu stranu. E, moj prijatelj. Ali ti znaš da Gibraltar više u sredozemlju nego kako na, neću znati. Unutra, kako ne, unutra. Gibraltar je unutra, tako sam ga i zapamtio. Spectre i Chevy Thunders, genijalna pesma. Ljudi moji, kako sam ja sada ovaj, netačnu izjavu pročitao u SMS-u. Fergie je ista Zorana Pavić kad je bila mlađa. Nije. Dragi Boki, koga ti tačno nisi video njih dvoje? Ne, ne. Zorana Pavić i Fergie. Možda je video Zoranu Pavić kad je bila mlađa. Ja nisam video. 10 godina, kako sam prvi put čula Chevy Thunder. Kuku, živeli. Dobro, dobro. Dobar moment, jako. Znam da Daško sigurno neće pročitati poruku, ali na današnji dan je rođen moj veliki prijatelj Pavle, veliki u smislu ima 130 kilograma.
Vaš veni slušalac, ovom prilikom mu čestitam rođendan. Srećan rođendan. Pustite Pavle. Nešto po svom izboru povodom toga. Ja sledeće pesme za njega. Neka bude sledeće. Sledeće za njega, samo za njega, ostali da ne slušaju. Slobodan Beštić se usru u karijeru kad je prihvatio ulogu u Moj rođak sa sela. Nemca predera koji je u ljubavi sa šiptarskim separatistom koji glumi Nikola Rakočević, kom istu karijeru otišao u sunovrat. Oh, majko mila. To je tako kada... To ne znam. To, pa to, to tačno tako kako ovaj... Kako ovaj majster zamišlja sve to? Pa to, da, tako zatifljala. Zatifljalo meso. Zatifljalo meso. Da, da. E, Gil iz orgazma isto neki hare, jare, jare, hare, on je budista, ja mislim. Budista, da, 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 da. Gagarina su mrzeli svi oficiri iz okruženja koji su imali veći čin od njega, on je bio major, a ima veći autoritet od nekih generala. Posthumno tek dobio čin pukovnika. Kad si prvi čovjek u svemiru, onda si probni astronaut, ne samo pilot. Da, da, kaže da mu sabotira na avionima dokumentaraca na Discovery. Ove, znam da nije vrijeme, ali Dragan Mirković razvodi ljudi. Ko se razvodi? Dragan Mirković razvodi u Tonija. Ostaje, on je ostaje zamak. To, draga. Tako da, Milf with the castle. To. Što bi se reklo. Ovaj, danas je ono internet. Sad visoku staklenu zgradu, ili može Mića Parketar da mi poželi sreću? Ovaj. Može. Evo, smatraj se poželjenim. Evo, neki sreća. Smatraj se poželjenim. Samo nemoj iskokat parket. Jao, majko mila. Ove, šta sam još dobro kaže? Ove, da li Gvera i Tanja imaju romanse u pauzama snimanja? Nemaju. Nemaju. Kratko da vam odgovorim. Da, a, ja se, mislim, da zamišljajte vi što želite. Imate pravo da zamišljate. Kako mi je krivo što ova... Što, ali nemaju. Kako mi je krivo što ova riba... Ova, koja? Da, ova bre, kako zove ova najbolja riba na svetu iz SPS-a što je luda ko struja, ona Grozdanović, ona Ana Grozdanović. Kako ne, kako, kako si? Eto, kad, epo, ko eto, je eto kad zemlja nema porno industriju, pa se to preliva. Ko je to? A ona ludača iz SPS-a, one katodne cevi, ajoj, liga za zaštitu muškaraca, ona baš jadara, ono glupa ko šest kureca. Ono, da, da, da. Ali dobro, stvarno, baš onako nekako... Baš je ono... Ovo SPS uvijek se trudi da ima. Da, ovo je baš ono American Porn dobra. Baš je ono koji, znaš, XBiz Awards dobra. Baš nema puno takvih. Ove, i mladene, kaži ti meni, moćemo li mi vidjeti nešto sve u životu? Šta, nego dok ćemo biti živjeti u Klošarskom području? Ma, idemo da vidimo, hoće li trajati ova, ove, kako se zove, koliko dugo će trajati Košava sa Dunava. Ajde mali da vidimo koliko si brz i šta kaže profesor doktor Jugo Nikolić. Pa temperature su ok, 11-12 stepeni već je ovaj. Vindi, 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 vendi, vindi, vindi, vici, vendi. Ali vetra duva, pa duva. Rekli su da će... E, vindi do ponoći ja. Dobro, znači imaćemo ponoći, onda će možda padne kiša u ponoći ju da spere vindija i od sutra kreće... Windy of change. Da, bazi, danas piše biti 21 stepen. Ali najvažnije će sledeći mjeg biti 29. O! Jako se radujem. A danas je situacija sledeća, imamo sad u 13 stepena. Koliko je tu okolini? 10, pa 10, 10, 11, 12, 12, 11, 12. Nego mene zanima ono da vidim kako će izgledati recimo do subota i nedelja ova. Kako će izgledati? Biće dobre. Dobre. Biće dobre i petak i subota i nedelja 25 stepeni i sunčano. Bukvalo danas kad prođe vetar, kreće samo lepo. Kreće zezanje. Znači ljudi, a da vam kažem da je najladnije Crnom vrhu da ima 2 stepena, a najtoplije, sad ću kažem gde, pa najtoplije u Novom Sadu je 13. Opa, imamo više od Beograda, idemo, ide sudja. Alarm sa Mlađom i Daškom. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Ma nešto lepše nego kad se suvo drvo kvalitetno natapa lanenovim uljem. Ima. Dobro. A volim i to da gledam, ali ima lepše. Dobro, ima. Dobro, kevare su bolje. Kevare su bolje. To. Yes, pa, ali onda odmah ide sledeće. Ali odmah sledeće je to. Kad stisnem lupu na mom Instagramu, da izađe bolje od, da, od, okay, od uljenja. Isto uljenje, ali nije drvo. Jeste, isto drvo je. Vi ga, a budi. Bude. Znam, gledaš ono kad rade vratove gitare ili tako nešto, da?
ili kad bilo šta, kad, ili kad prave, kad prave neki bodež ili nož da mač, pa dršku mazu, namažu, oni muju. Pa firna izuju. Kako je to živote, šta? I onda je obrišu samo ono drvo upije. Jel drvo? Drvo upije koliko treba? Koliko treba? Ne, ne. A višak ti... Drvo hoće... Firna ne, izide ne. Koliko drvo traži. Tako je, firna izide koliko drvo traži. Ali kad umoče, mi ta varijanta, umoče kako bezobrazno. Pa to si već prešao na kevare. Sad ću biti prešao na kevar. Ja ti govorim o ovome. Bezobrazno umakanje je nešto drugo. Tvoje dve velike strasti spojim u jedno. Ako, umakanje firme za kevar. Kevare, da, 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 spojio si sve. Bravo. E, ovaj, jeziva vest je sinoć, ono, juče zapravo, potresla Srbiju, bila je to prilika da se proba ovaj Amber Alert, koji se eto, baš nešto ne pokazuje ovaj, tako ovaj, korisnim ko što se mislilo. Prvo što ta navodna distribucija SMS-ova svima u isto vrijeme nije radila. Meni je recimo stigla poruka, je ti stigla Amber Alert? Stigla. Meni je stigla 11. uveče. Devojče se nestale, prijavljanje, poruke su razaslate ljudima u dva popodne, trebalo da stigne svima do 2.15, eventualno 3, meni je stigla u 11. uveče. Ok, nema veze, da je to se svakako desilo u Boru, i ne znam ko je tačno koristio toga da ja u Novom Sadu ne, ima, budem obavešten, ali dobro ne. Ne, ti ne znaš možda šta može se desiti. Možda je da kidnapovana pa, ako je kidnapovana pa vode preko granici, pa stanu u Novom Sadu. Da, da. Stanu na pumpu i ti je vidiš. Da, ok, mislim, treba, ne, to je smisao. Ok, onda je dobro. Da. Ali nije, ne, nerad, mislim, nije ovaj... Nije pronađena, to ćeš da kažeš. Mislim, ne, nije pronađena, zato što Amber Alert ne radi. Nije pronađena iz hiljadu faktora. Toliko sam želeo da odem na spavanje da vidim pronađene sve u redu. Još ta vest, tu još vest što smo videli. Drugo, ljudi jako smetaju potrazi. Znači, Amber Alert je izazvao pogrešan efekat. Ja, evo, toliko pravi, jeste. No, ljudi koji su, su dobili poruku o žive blizu mesta nestanka su došli da smetaju. Ja bih ga upravo. Mislim, ima ono kad, što kažu Amerikanci, kad je se pravi search posse, onda zovu ljude. Jel, zove kad treba prodati veću količinu terena na takozvanim češljanjem. Ovo je sad bila situacija specifična da policiji nije trebala pomoć masovna građana da nekog traži i dozivaju, a ovi su se tamo nakupili, ovi su se nakupili jer su dobili vest u telefonu da faktički se... Poruka te poziva da deluješ, razumeš? Tako je. E sad ti kad si blizu misliš oblačim jaknu i krećem. Idem da tražim. Misliš da to se traži tebe, a ne traži se. I onda je to loše iskomunicirano sa javnošću. Mislim, naravno da je loše iskomunicirano sa javnošću. I onda se došlo toga da MUP gubi vreme i snagu na to da moli ljude da ne podižu svoje dronove. Sad svako ima dron, misli da je jako ono, pametan i da će nešto uraditi, pa smeta policijskim termoskopskim dronovima. I ono prave pometnju i na frekvencijama i na ometaju i upravljanje i sam rad tih ono. Tako da jebi ga, nismo se baš našli dobro sa Amber Alertom, što se, da budem iskren, ono, nije baš možda vreme, ali očekivalo se da to ne radi kako treba. I ostaje naravno da se uzdamo u profesionalce, da se pronaći Danku, koja je stvarno, znaš, to je baš nešto što ono, baš sam jako želao da odem, da spavam sa vesti, da pronađem sve u redu, ali što prilično sam sigurno da je reč o kidnapovanju, jer kao, da je odlutao negdje našto, da se majka prilično brzo to prijavila. I potraga je počela jako brzo i teren se kao da je tako ono išla peške, išla ne bi daleko stigla, mislim, neko pre nego što je neko vidi. Bojim se da je užasno, želim da nisam u pravu. Da je nešto drugo. Iako je oteta da je bezbedna, da je da bude vraćena ovaj, kako se zove, nepovređena, neozlađena. Baš jedna od onih stvari koja u jednom trenutku samo celu zemlju parališe i pa jeste, ne mogu ništa drugo da mislim. Bukvalno sve staje. Sve staje u tom trenutku, pogotovo slika koju su njenu stavili za ove, ovaj, toliko slatka da te ono, mislim, samo te ono osjećaš ono kod nož. Bol u stomaku, užasan. Da. Šta je, šljunkare? Gdje ste to krenule? Šta je? Šta hoćete od nas? Bil volila da znaš? A, Fuksu, šta ti gledaš, jel? Alarm sa Mlađom i Daškom. Prva žrtva afere snimak. Nebojša Šurlan, koga je Siniša Mali tražio pare za Crvenu zvezdu, podneo ostavku na mesto direktora infrastrukture železnice Srbije. A, bok te, suro, što bi rekao baš, ali ovo surovo. Surovo. Rođenu decu tate u mlačne konzulate. Da, kako mu se... Znači, podneo mesto na jednu čest funkcije i šta će jadan na koji... Jednu su mu sklonili. Ne. Šta će vam sad jedan taj... Surovo je to. Pa vi vidite opoziciju, šta radite kada otkrivate ljude. On sad neće moći da prehrani svoju milionočlanu porodicu.
Da, podnela stuku na tu funkciju. Ovaj potez usledio nakon što je Radar objavio snimak Šurlane, ministra financija Siniše Malog, jednog od najbližih saradnika predsjednika Aleksandra Vučića. A što svega što ovaj drugi nije, mi sve godi krivlji sto puta jebote, ovaj krivlji sto puta. To je baš onoga da uhapšu prostitutku i mušteriju, pa... Pa prostitutku uopće mušteriju puste, mislim, ono nekako zna si ko je stvorio potražnju. Majku, mila, ovaj, da, to je inače, a meni to super, taj, slušajte razgovor. Nisam. I brate, navijači, navijači, sad kad treći reći navijači, navijači se mi, navijači će biti navijači, da, da, ali, to, ali ta sreća kada ne govore vrhovni šef. Vrhovni šef. Vrhovni da. Šef će biti zadovoljen, zvaću i glavnog šef, vrhovnog šefa. Joj, koliko ste jadni krvam jebem, prejadni ste, to je potpuno nevjerovatno tako, kako vi živite, kako jebete da mi znate, tako jadni, to mi nije jasno ono. Tako bedni, kad govoriš kad govoriš vrhovni šef, pa to, od toga bi trebati se ne digne šest godina kad govoriš, znate, imam vrhovnog šefa pa znam, to, kur, to su baš kurčubići kurčubići, znaš, ono, kurčubići baš kurčubički, izdavu šefe, šefe kao da, da su ono bife u Petrovcu na Mlavi je, jezivo, ne? A jesu to I kao, šefe, šefe, premijerka zove predsjednika države šefe, jebote voli da ga zove i ovi uživa da ga tako zovu. Tuga ljudska baš. Znaš, ono, da. Sve, sve jako je tužno. Ali kad pominju navijače, navijačima treba, treba navijači, da, navijači će biti zadovoljni. Šta kaže navijači? Ono, čekala se reč navijača. Navijači je, šta kaže navijači? Da, cijela priča o tome kako se, kako se ovaj... Brate, to moramo više kada govori navijači. Na izivu, kao mogla čovječe stvarno izgleda. Izgleda tomu Aleksandru Vučiću nešto što, ono što ga stvarno kao zanima, što ga stvarno peče, što ga stvarno boli kao zvezda jebate. Pa naravno. Pa pogledaš da on sve radi da bi zvezdi bili dobro. Pa šta ti je? To je jebeno strašno jebate. Šta je stvarno? Pa svi da strašno. Pa svi oni džingl što ćemo na imati, a za sad je on samo mim, ovaj, kako se zove, ovaj glumac iz Peva i brate, kako mu ima, kad priča pet, tri minuta o tome, da. Kako on kad zvezde izgubi, kako on neprijeta prema, kako se istresa na porodicu. Razumeš, to je nešto... Da, lažna emotivnost. Ne, ali objašnjava... Brate, toliko važno je... Da, ali on to objašnjava kao, znaš, kao, to je to su kandidati za muškarce, to je super. Znači, no, znači, ja ja kome te ja kome pokazao da mi je do toga stalo, on će biti pravi muškarčina. Idemo berberni, idemo berberni se zastavi. Nema, ti to je bre dijagnoza, to je neki naravno, ono to kuršlo su glavi, razumeš, da toliko. Znači kao sad sve pričamo normalno, brate, sad se izdo malo se potučemo. Pusti me brate, ne ima neke stvari s kojima se ne zizam. S nekim zezam. Pa dobro, no, gari. Ja sam sa svima zezam na celom svetu, znači sam normalan, neko vi jadnici, ono. Ne, imaš nešto za čim se ne zizam, lušio si da je to crvena zvezda, fudbalski klub koji ono koji ima kupljene titule u za narednih 40 godina. Znači ono kao, what the fuck, jebote. I ti gledaš kao neizvesno. Slušat ćemo do kraja svemira kako su bili prvaci sveta jednom. Ne. Brate, to je bilo kad nije sve bilo lova. Brate, neizvesno. Šta je neizvesno u fudbalskom klubu Crvena zvezda? Šta je to neizvesno? Neizvesno je isto ko što i u Gazpromu neizvesno. Ajde, maš vremena, nemajte me zavati. Preći istrati loptu kockastu, on preći šutati kocku po terenu nego što zvezda izgubiti. Znači, zvezda, stavit će treći gol za zvezdu, razumeš mi? U smislu zapali, postaviti, da. Postaviti stative i prečku. I taj gol može da da samo zvezda. Može samo zvezda da ga daje. A što nima to zanimljivo? Meni samo jasno, gde je draži igre kada ti namestiš sve živo? Posto kao Vučić sve živo životu namešta. Je, znači, zvezda je njegov SNS da, zvezda u politici. Da, SNS je FK Crvena zvezda u politici i ona tu namesti, isto kao što je, dobija političke da. Utakmice kao zvezda futbolske. Znači, ja znam gde je draž kad namestaš izbore, gde je draž kad namestaš o sve namestaš. Super. Gde je draž kad dolazi, ono, kad ti sekretarica kaže, o, gospodin, ne. Ljudi koji odlaze na stadion i tamo dobijene cedulje se upustimo. Naše deo naše zvezdaške priče je jedna dobra, zdrava, navijačka priča zvezdanog severa. U toj priči smo mi, ako si prepozna sebe u priči, evo kako ide priča. Znači, priča sledeća. U ovoj priči danas ćemo biti u toj priči. Neobrazovani bizgovi, razumeš, neobrazovani ljudi. Danas više nego ikad moramo pokazati koliko nam je stalo do naše zvezde i svetinje koje je zvezdino ime. Ali svetinje koje je nama svetinje nije svetinje koje je za svetinje. Čekaj, da ugasimo kaps loka, sledi uputstvo za pevanje priče na navijačke pesme koje ste priče. Na pesmu 9000 milja ispod mora da. Sam ti gdje si ja na ali, to ćemo naši pevati. Naši stručnjaci iz ove iz preduzeća Ljutice Bogdan su stavili sledeći tekst. Ale, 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 ale zvezdo ale, igraj ti, drugi nam puše kurac, mi smo najbolji. Da, da, da. O, znači ide 9000 kuraca da pušiš ti zvezdi sad kad igra ona. Da, jeste razumeli? 10,000, ako niste slušajte u dupe da ih primiš jer nisi ti kao mi devira. Pa da, da, znači, to je to. Znači ako si tu sve naučio... Nemoj sad, hoćeš pevati, evo ti sad.
meni je to velika čast. Da. Ali brate, mora i, na, mora i na zvezdu, mora i na Breskvicinu novu stvar. A čekaj, onda oni to sve kao naprave. Znači, od Breskvicine gnezdo orlovo. Na, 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 gnezdo orlovo, o, gnezdo orlovo, naše Kosovo. Znači, gledajte njihove koreografije, kada mi igra zvezda sa onim Zenitom, ono pun stadion imbecila. I onda kako gledaš kao, evo, a si vidio, ovaj kulturno-umetnički program? Ne mogu, da. Jesi vidio kulturno-umetnički program? Ne mogu, ne mogu. Izađe neka, ono neka žigonjera, ono, žigolasica. Izađe neka... Smoljanje, neko teheransko, ono. Pa Kandahar, ono. Neki bukvalno pravoslavni Kandahar, 15 minuta. Zavijanje, da, da, zavijanje. Mrtvi ljudi, svi padaju u trans. Mrtvi, zaklani. Svi padaju u trans. Da, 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 da. I to u... Ubili i poklali svi, gde su nas stigli, su nas pobili, ali da. Sine, osvetit ćemo se, bit će opet ceo svet naš, da. Kad krenemo do Tokija, ali mi se samo branimo tom prilikom. I, o, i, ima jako prepozna, dobra. Znači, ako si prepoznao sebe kao deo te priče. Da. Ima jako ja, dobra ja, radio drava. Kad si dovoljno dugo, izvini. Na Domanovićem tekstu, na YouTube-u, ostavit ću sad link, zove se Čudna zemlja. Znači, da, da, da. Ne možeš da veruješ da je iz 1999. Znači, jako je dobro. Gen, suva genijalstvina. Ali, znači, da sad slušim? Mi sad bitim... znači, ja, priče... ja sam teo da napravim subverziju da uradimo predstavu na tu radiju, ono bi bilo zabranjeno. Znači, ovog sekunde je bilo zarobljeno, je bi bilo da zajebavamo SNS. Pa ja, jer je sve... Pa jako smo puno odmakli. Ne, ne, to je sve... Jako smo odmakli za 110 godina, za 115 godina smo jako puno odmakli. Tuku čoveka koji nema ordenje. Dolazi čovek i nema ordenje, da, iz inostranstva mi počeo, koji ti normalan, da. Vode ga kod vođe da mu da ordenje. Kao da. Po stilu, misle da svi dementalne ordenje ide bez ordenja. Da. Znači, prosto nevjerovatno. Prosto radija, mislim, to je bukvalno ta fora. To je sada to, mi živimo to vreme. Jako smo daleko odmakli u slobodi javnog mišljenja govora, drago mi je baš, može, mislim se upalila javnost kao, zahtevamo da se pronađu odgovorni koji su na Twitteru okačili umrlicu Aleksandru Vučiću. Aj nek nešto drugo, aj nek policija sad to kasnije, ja sam nek traži nađite Danku. Nađite devočicu. Ja sam nek traži Danku, pa kad nađemo Danku, onda... Ove... Kad ostane vremena, onda ćete pronaći Danku, tog vašeg koji ne, je napravljeno. Ne, ovako imam lista prioriteta Danka, pa ne. Onda ovaj, kako se zove... ko je pokrao, to je to preduzeće koje je pokrao, ovo je ovo preduzeće koje je pokrao, ovdje, e, kad to rešite, onda da. Može recimo narko, narko zločini plus organizovane kriminalne nasilničke grupe na ulicama, e, onda lika, kad to sve završite, tako, da. Onda da se najebimo kjeve liku koji je na Twitter nasklepa u paintu umrlicu Aleksandru Vučiću, koje šanse da naudi Aleksandru Vučiću ima koliko i ono paja patak, znači bukvalno ono tu su negde pomoći na uđivanje Aleksandru Vučiću, da pričamo o tome da ono kao, kako bi bilo ko od nas ono, samo pokazao kako mu izgleda ono kako izgleda njegov timeline ili to ili inbox za privatne poruke od strane njihovih ljudi. Pa mislim ono kako da ti kažem ono. Yeah. Šta radi Dinko Gruhonjić ako ovaj zahteva da ono šta da radi Dinko Gruhonjić? Ako je Vučić, ugrožen smrtonicom s Twittera, ono Dinko je već mrtav 6 dana. Pa to, da, da. Ako je yes. tako merio, no. Ne, ne, ne. Ne, znači vidimo se u 12 oko 12 5 do 12 na ovaj kod filozofskog faksa. Jedna naša sestra kaže, moj sin igra Minecraft igricu na kompjuteru. I pošto ima svinjetina u igrici, je li dozvoljeno da on to jedi? Reč enshitification je jako popularna. Odnosi se propadanje online platforme, ako odnosi ver. Zvezda nekad bila veliki glup, sad je samo govno. Je li to pripovjed kad Angelis radi, a to je neki miks? To... Ne, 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 zove se Čudna zemlja. Ali i to je radio drama. Stradio, ne, a, radio drama, mislim da je Rale Milenković ga daje sve zato što su se prebacili u ovaj, to je u stvari stradija u dramskoj formi, znaš, u svoj formi scenarija. Da, verovatno. U principu je stradija, pa pošto sam što si rekao. A, žigolasica sa utakmice je Danita Crnogorčević, pa mogu sam pretpostaviti, sam je stao mozak. Da, zanimljivo to se bolje kažem da napomenem kako navijačka preduzeća su meni do jaja, oni no, oni ne Defense Road, nego Ultra Kop i ostalo. No, no. Kad se viđenim bitangama sa štangle da preduzeće, uglavnom netom privatizovano društveno preduzeće u koje ono hiljade radnih ljudi dalo hiljade radnih sati ono. Svako po osobu. U to blizni od realista kad se šale kao iz budućnosti, pa onda imamo kao ministar inostranih poslova Amerike Bruce Springsteen susreo se sa ministrom inostranih poslova
ovaj u Jugoslavije ovim kako se zove Goranom Bregovićem. I kao njihov razgovor i to je šala, znači to je viđenje šaljive zabavne kao nemoguće budućnosti. A u stvari jeste ti... bila nemoguće budućnosti jer će navijači da budu. Pa navijači, ko je mogao ono da pretpostavi da će biti ono... brate, Sima Srbija se sastao sa Čegijem. Des našao ono svi, znači ja se izvinjavam. Ove spomenice Maksimira 90-te, razumeš? Ove koje se pomenuo se još i zlato zove. Ja kontamo, viš ko je bio, ko je udarao stolicom pandura na Maksimiru da danas ima firmu, ono. Danas ima firmu, da. Danas je ono... I namešteno mu je tender za ono kopanje nafte. Fić je osnovna škola u Beogradu, Stanko Petrović, masakr koji je, brate, prvi skočio na pandura, znači... A si vidio Novicu Antića, upravnika ateljeja 2012. učega policija odvela uhapšenje i određenje pritvor 30 dana za afera Ordenja. Afera Ordenja je meni jako interesantno. Homenovci, the Homens Group. Homens Group. The Group Homens of Homen. Čekaj, šta ti to desi? Novi Santić je naš poznati književni prevodilac, uglavnom prevodio s ruskog. Mm-hmm. Ako ste čitali svašta, ja sam čeo Harmsa ima u njegovom prevodu. Tako, mislim, ukoliko imate neku rusku, pogotovo disidentsku literaturu, ne, velike sam šanse. Ja od ruske literature imaš prevode... Pogotovo tu malo noviju književnost Rusije, prevodio Novi Santić. Tina Markovića. On je... našeg porodičnog prijatelja i komšije. On je ovaj inače od 2000 Lupić sa 19. ili 20. je upravnik ateljea 212. Vladene, junački velika... sokole, moraš čitati Kavkaskog zatočenika. To mi je govorio stalno, ako ne moram. Hvala. Ne moram ja baš sve da pročitam. Ali uglavnom Novi Santić je uhapšen juče u toj akciji za ne znam kako se zvala takva akcija, policija vrat nešto jako nadahnuto, ali traže ih zbog toga što su drpili iz... Tražimo odlikovanje se iz bivšeg Siva, a sada Palate Srbija, su drpili sve što nije bilo zavareno. 43.000 ordenja. E sad, tu se sad bore misle moje. Ne znam šta da mislim o tome. Prvo što bi ono kao... verujem da je to moguće, jer su to, znaš, hoštaplera i te četničke, hoh četničke ekipe koje čine Homen i slični ti, tako ti slavski intelektualci okupljeni oko Homena, koji se lože na jelo ono kao na te stvari koji su heraldičari amateri i ostalo. Mislim, nama su pokli snoro najviše ordenje iz perioda sa prvi, jel to, to vredi? Koji najviše vredi, mislim. Ovo, razumiješ, ovi plehovi četnički slabo vrede, ali 43.000 komada dragocenog ordenja je nestalo tokom nekoliko godina, a s druge strane, vonja mi jer je to kao istražujemo zločine prethodnog režima. Znajući koje zlo je počinio ovaj režim, da ni kurca nije mrnuti u jednoj istrazi, da kad uhvati njihovog čoveka koji je ono bukvalno na ulici nosi majicu na kojoj piše ja sam lopov dok krade i iznad njega je svetleća reklama lopov krade ne prilazi. Da. Pa se opet ništa ne desi. A šta je s tim čovekom? Jeste razmišljali možda šta mu se dogodilo, šta mu Đilas uradio? Ne, samo da mora, ne, pa bude on uhapšen, bude čuvena gvozdena metla. Bude gvozdena metla pred svake izbore. Vučić, naslovna strana, gvozdena metla SNS-u, Vučić zagrmeo. Ma da. Dosta je bilo, nije kriv Vučić nego ovi oko njega. Da. I nikad zagrmi niko... Aca Vučićić. Gvozdena metla četnici, ali to, radi se o tome da svaki put u toj gvozdene metle ono ni držku, ne vidimo zašto. Čak i ako nekog dignu, tipa onaj predsjednik opštine Padula, koji je verovatno najveći kleptoman u istoriji predsjednikovanja opštinama, je ono kao, je pompezno... Uženio se Vinonom Rajder. Pompezno je uhapšen, a ono mali beznačan vest dole u uglu novina kad je pušten. Da, ozbiljno. Mi smo naravno rat smo platili na košte to zabivanje. Pušten je i naravno ništa mu nije konfiskovano. Pušten je pre nego što je uhapšen. Sad ima i opet nešto kao pao prvi biznismen, kao koji ne može dokaže poreklo imovine. A biznismen, ono vlasnik pekare. A biznismen vlasnik poreske. Da. I uglavnom Novi Santić, mi zna ga javnost, ova stručna koja se bavi teatrom, kojeg ne pominjem ponovo, ne treba niti cijeniti. Da kamoli voljeti. Je poznat javnosti zašto je postavljen isto, ali postavljen je na prednjački na mesto direktora ateljeja 212, smenio je Branimira Brstina koji je bio voljeni upravnik i onda znaš da je bio i odlask iz asambla, da su neki glumci napustili atelje, da su došli mnogi netalentovani jesenji glumci, on digla ga policija i tužilaštvo ga treba pocijeniti da je u vreme kad je bio direktor uprave za zajedničke poslove republičkih organa u ZZPRO, po čijem ingerencijom je Palata Srbije koja se čuva ordenje, dopustio Homenu da pristupi ovim odlikovanjima.
njima. Slobodan Homenja je advokat negirao celu optužnicu kao još jedno prosipanje magle kojom ova vlast skreće pažnju sa sopstvenog kriminala. Što može biti tačno. Može biti, da. Može biti tačno da time vlast skreće pažnju sa sopstvenog kriminala. Mm-hmm. Ali to ne znači da ni tu nije bilo kriminala. Da, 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 da. To je samo, znaš, kao pitanje u bednoj banana državi kao što... Gde orden je dekanan, pitanje? De, gde, da, orden je nema, pa nema, mislim. Da, da, da. A Homenja je nedostupan organima dogonjenja jer je nakon... Pa trenutno inostranstvo. Trenutno nekoliko godina. Mislim, da, koje koincidira baš sa nestankom organa. Da, da, organa. Orden. Da. Ove, Otišao da živi gde? U Rusiji? U Ordenjansku? U Ordenjansku. Provesti u pritvoru narednih 30 dana kao još 8 osoba, a broj iz dana u dan raste. Sumnjičeni su neposredno i posredno akteri ove afere. Mislim, ja ne znam, kaže, ovaj, on je jedini upredni događaj u besprekorne karijeri. Dolazi kod njega, on zakopčao sako da se ne vidi ovaj deći. Da su ispod ispod svoje ordenje. Da, je, kažeš, da je poznati prevodilac. Da, čim SNS neko kapsi, moraš da razmisliš pa, naravno, o tome jako. Da, ne, ne. Ne možeš onom da kažeš. Situacija je ta... A s druge strane, znaš koja ekipa je ono, razumiješ? I uglađeni četnici, da, Sir Oliveri. Da, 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 sve Sir Oliveri. Kad ti Homen krene o slavnim predsima i dedi koji ima robove pre rata, koji je bio toliko fin da su i robovi imali robove, ono, znači, kome su komunisti oteli pola Beograd, nikad se nije zapitao da li je normalno da mu dedimo pola Beograda dok ljudi žive u bedi i kašlju krv i ne znaju slova, ali ove, to se nikad nije pitao, nego uvijek sam bio kao, znaš ti da je moj deda, ono, mogu da ubije, koga će pre rati, došli komunisti i uzeli mu sve, ono. O, jebote, kao, gde da plaćam? Ma license to kill, jebote, da, deda. Da, moj deda mogu pre rata da vam svima, ono, otme kuće i napravi na njima sebi, ono, WC da sere. A posle komunisti u posle rata uzeli sve. Znaš što je tako srceparajuće priče? Kao i onaj Nedićev unuk koji ima 180 kila koji je rekao, mene su kupovi komunisti ostavili bez hleba. Pa se vidio kolače. Pa je to što je bilo. Znaš šta je ekipa? E tako kada čuješ te likove, znaš da... Ja marcipan je, ga, pa se znaš stvore. Da ti ljudi prepuni časti i ordenje i orlova i mačeva da su to lopovčine uglavnom i da su to iza ono što bi rekao Jovan Jovanović Zmaj, hulje lepo zbore, a nitkovski rade. Nitkovski iz ovog se svašta naučiti dade. Znaš, znaš da je tako, ali opet znaš da to kao ti znaš da to nisu oni otkrili sada, nego je to Vučić ono, kao koordinator službi bezbednosti otkrio vjerojatno pre dolaska na vlast i rekao, ok, to imamo za pomena, treba će, sačekajte. E, onda kad bude bio neki nešto, biće, mislim, znate da će se ovo unfoldovati na neki način koji treba da nešto posluži na korist, verovatno njima za neke izbore, nešto, znaš, kao, da će sada bude ono kao tipa pogledajte ljudi jebote mi ne možemo kao znači mi ne možemo 13 godina posle preuzimanja vlasti ne možemo da otkrijemo sve ove lopovluke žutih. Da. To je kao da, da. Dobio sam novu službu. Čuvat ću šumu. Postaću lugar. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Dragi ljudi, 10 i 16 minuta. Jeste, jeste. Ove, davno sam rekao da je moj imenik Dinko jedno od redkih čiju svaku izjavu stav mišljenja bih mogao blanko potpisati bez da pročitam. Povodom Zvezde Partizana često citiram jednog velikog mislioca po imenu Daško. Stadion bi srušio, ostavio šuti i sve to tako rađivano da bude spomenik jednoj opšte gluposti. Svime s nevericom gledaju kao kretena, a ja uživam. Ove, 80-ih peca, punker, dule, glavanja, delije, štajge su bili daleka budućnost i avangardija bi dodao. Ove, za ove danas bežali su im 10 vekova u svakom smislu. Prvi album Jabuke, kaže supruga, wow, prvi album Crvene jabuke, ovaj garant mlađe pustio, mlađe sve pustio danas. Homen mi uvijek nekako bio šminkan i Dejan Lučić. Jeste malo i polivao čak na njega, ima tu istu. To je ta... Ja ne znam kako izgleda. To je ta hoh četnik, njuška, razumeš, ta ono, kao četnici su bili jako fini, ko, nego ih je Veljko Bulajić nagradio. Ma da. Nisu oni sami klali ono zađeli kokardama. Ove, šta smo još interesantno vidi? Ja sam učinio, skupština u jednih nacija rekla, odbila predlog Rusije da se diskutuje o bombardovanju SR Jugoslavije 99. Rekli, ali odjebite što to niste predložili 99. Da, da, što to zašto to niste predložili 99. Šta mi 2024. Dobili su lovu. A šta si tačno hteo da kažemo? Da to ne, ali evo vest u Blicu, evo Blicu, oni nesrećni Stefanović javni tužilac, ono što kinji i čini posao ovaj pakao paklom svim ono tužiteljkama pogotovo koje su usudile da rade svoj posao. Aha. Hit po hitnom postupku traže se tvorci umrlice Vučića. Naravno. Za uvlačenje ono kraju. Kako ste jebeno jadni. Znači, prošlo, idite u bilo koju demokratsku zemlju. Pogledajte kako izgleda politička propaganda. Evo, ja sam bio, recimo, uvijek govorim, kao ono, bio sam u vreme ovaj, izbora, kad je bio ovaj
na Rebellion festivalu sam bio. Čuo kao pola bendova je imalo majice sa obešenim Borisom Johnsonom. I Die Tories Come i ono, znači svi bendovi su imali kao visi Boris Johnson, da crteži Boris Johnson obešenog drvo. Onda naš njegova slika sa načelom piše fucking die cunt. Razumeš onda, znači to je to sve spada u različite stepene ukusnog, ali kao svakako legalnog. Da, da. Znači ti njemu želeti nekom loše ne bi trebalo da bude krivično delo. Znaš, ono kao, želim ti da napraviš kao tipo, ja bi volao da ti umreš. Razumeš, to je ono kao, volao bi da si mrtav, to ne treba da je krivično delo. Pa ne može bude krivično delo, mislim. Ti možeš pričati o tome da li to lepo govoriti, da li to treba da je deo političke borbe, ali treba da može da bude deo političke borbe. A na tebi je da biraš sredstva, razumeš, a ova se vidi da je jedna bedna zemlja u kojoj... Znaš, ono, paranoidna, ona situacija u kojoj on, meni tu super, da je on stalno, ali mlađi je stalno. To je neki stalno. Sirota napravio, razumiješ? Pa, da se vi malo oduška, ono, tako je, znaš, da će neko sad, da će nekom razvaljivati, da će nekom u nekom prokuplju razvaljivati vrata i uzimati mu kompjuter i držati ga 30 dana u zatvoru, da će ga nekom maltretirati. Ne bi to mene, da će ga nekom maltretirati. Ne bi to mene čudilo da je to čak i ona neka... vrsta ono, false flag operacije. I to, šta je to nije problem? Šta je to problem? Znaš kao tužilaštvo se time bavi, kao ova zemlja, bukvalno, ovoj zemlji sve trebuje predmet tužilaštva, sve, bukvalno sve. Od nabavke užina za obdanište do ono, ne, mi ćemo po hitnom postupku taj ono, koliko je to tužno jebote, koliko, ali ono kao Vučić, koji mora, Vučić koji mora da ispadne, znaš, u isto vrijeme, taj kao ta kukavica koja traži da mu se resursi tajne službe, policije i svih ono represivnih organa usmjere da nađu nekog anonimnog sirotana koji mu preti na u kafani, razumeš, na pijan koji napiše ve treba big da te jebe u bulju kod jebo ti pas mate, razumeš, i sad taj treba da ne jebe, razumeš. Ove, a s druge strane on će da glumi ko, i onda ja umaknem telohraniteljima i gledam svoje dela koje sam sazidao po Srbiji. Pa koji si pravi ti? Koji si pravi? Što umakne telohraniteljima? Znači, dajde ljudi, nemojte, smirite se kao, neće, mene narod voli. Pa te narod voli ili te pravi umrlice? Koje su jako strašne. Onako. Šta je od ta dva tačno? U manifestu komunističke partije Karl Marx i Friedrich Engels su iznali osnovne principe naučnog socijalizma koji će postati ideologija radničke klase u borbi za socijalizam. Alarm sa Mlađom i Daškom. I druga numera iz rubrike Doma SFRJ Sarajevo sa iz rubrike da iz rubrike e, imam nešto da SFRJ Sarajevo 80 imamo da vas darujemo e da evo Lover Books priređuje kao što znate koncerte to je knjižara koja svira pa eto svira u subotu nastupa niški bend Igralom ja nemam pojma šta je to pa sam se prvi put upoznao sa ovim bendom kroz ovaj propratni tekst koji smo dobili od Boulevard Booksa nastupaju u subotu u ovaj uvečer tako da možete kako vi koji ne budete dovoljno srećni pa ovaj pošaljete odmah sada na 066244266 da vaše ime i prezime ovaj imamo dva puta po dve karte za Igralom kaže ovako Nastavi 2015. u Nišu, mladi Dimitri Markov su već svojim prvim raritetnim izdanjem pogrešna poznanstva utabali novu stazu domaćem rock kanonu. Prašnjeva zvučna slika zbližava britku s domaćeg garažnog zvuka sa soničnom klimom Severne Afrike. Neka raj muzika uklopljena sa ovaj kako se zove sa garažnim rokerom. Tako da ovaj u Boulevard Booksu koncert je u 21:30 subota 30. mart. Ako slučajno ne dobijete karte, možete kupiti ulaznice po cijeni od 800 dinara u knjižari. To je podrška izvođačima, autorstvu i nezavisnoj muzičkoj sceni. A ukoliko vam se više ide u Beče, recimo na ovaj Iluziju slobode benefit gde možete da vidite i promociju moje knjige, Know-how, gdje ja nastupam kao predgrupa grupi Vrišlas. Na, velika stvar za tebe i tvoju karijeru. Ja sam najmanjim tekstom na plakatu, kao najmanje bitan band koji nastupam, sam one man band. Ne, stvarno, ko neće na Igralom u ovoj, kako se zove, u Boulevard Booksu, može u Bečej na Pankiricu. Tako, imate da birate. Plus promotion of, kako se zove, Mladene, da li ću ja stići sve, Bog te treba se najstiti kod Bečej Roštilja, kod tebe na vikendici, a onda požuriti u Bečej. Krenut ćemo na vreme. Krenut ćemo na vreme, pa ćeš uspjeti sve. Znači, važno je krenut na vreme. Jeste. Mladene, da li si im pripremio neku lepu, interesantnu temu? Jesam, kako ne, nije lepo, ali jako interesantno. Jebote, ono, osio što se zakuca brod u most i spipao ceo most. Pa sve ono što pokazuje samo ono što je bi ga pričaju demokrate ove u Americi pričaju da infrastruktura jako oštećena i da u Americi predstoji jedan ogroman rebuilding
ovaj session koji za koji treba pronaći par i za koje zapravo će biti ono možda bude neka vrsta američkog New Deal-a gdje ono kao Biden kaže ukoliko dobijem drugi mandat obnova infrastrukture je neminovna republikancima se na to jel diže kosa da. Kažu, to je socijalizam ne smije da postoji ništa zajedničko i da ovi ljudi koji su obogati mogu tvrditi kako su se sami obogatili ne da su se vozili po putevima i po železnicama koje je stvorilo zajedničko ulaganje jeste ali, ali da, kako je da, to palo da, palo je kao da, kao da imaš kao, kao da kartona kao da kad ti napriš od drveta most ono na te na da, oto, ne, na tehničkom. Jeste veliki, veliki brod kao udiraju njega, ali sve jedno brak sve jedno, kao da, spagetu. Da sve popada, znaš, ono bi, mogu bi da razumem da jedan deo isklizne, nešto se desi, ali da on, da on tako padne. Da, ali evo, to je, na primjer, to je dobar, dobar ovaj, kako bih rekao, primjer zašto je potrebno da postoji javnost, zašto gluposti o libertarijanska sranja, o, o, o privatizaciji svega i o tome kako jel, ne treba da postoji to ta ultrakapitalistička govnarenja. Su čisto lupetanje i netočnost da ovaj kaže sad da bi, kad bi to bilo tako, kada bi oni sad pustili da, da tržište samo to ispravi ne bi bilo mosta. E sad, fora u tome što je most jako važan, taj most, to nije, ne znam, ovaj, kako se zove... Da, vre, to njima, to, to je kada nam most slobode skloniš, jebote. Možda čak i važnije. Da je bilo... To je strašno, koji po, taj poveznica. Jedan od četiri mosta koji izvode na tu stranu, ne znam, sad stvarno slabije stojim sa poznavanjem geografije ovaj, Marylanda i Baltimora. Da, da. Ali to bio taj neki grad, da je onako ljudi... Znaš, čudno, predsjednik bi znao. Levo se kod semafora skreće i onda si ide gore na most. Pa to mi iz downtown Baltimore, idete gore. Radio Vojslav Žeželj, tadašnje prenapregnuti čelične konstrukcije betonskog ja, uglavnom, tipa. Uglavnom Biden je rekao država će odmah, ovaj, kako se zove, odmah od danas ono, kao, da. Platiti i izvesti obnovu ovaj, ako bude trebalo dovešće se engineer core, je bi gledali neke vicu nacionalne pa, koji se radi, da se to pohitno. Da se to pohitno. Prvo mora se izvedi konstrukcija. Mora se to naravno, nego radi se o tome da po pravilu kako, je to, kako bi to bilo, sada za štetu treba da plati osiguravajuće društvo plus ne znam, mislim, to će biti privatna kompanija je bila vlasnik toga, privatna kompanija je bila vlasnik ovaj broda koji je udario, krivica apsolutno na kapetanu broda, to jest onako i sad to će biti sve plaćeno ovaj iz raznih naplatiće se, ali ko pre toga u Americi postoji postupak, prvo ide osiguranje, pa onda ide sudski postupak, pa državni, pa će biti to, to i to. E sad pošto za sve to vreme nema ničega dok se ne naplati, Biden je rekao, jebi ga, evo vam socijalizam u praksi, jebi ga, država će uložiti svoje pare, kad kažem država, nema svoje pare, nego ima pare svih vas, koji su ovaj, koji dajete nešto u budžet. I onda, nažal, su ovi republikanci odmah graknuli kao, that's socialism, na što su ovi rekli, that's having a bridge. Bridge, da, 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 da. Ako vam treba više, ovaj, ako vam više treba vaša libertarijanska ono, pusta maštanja, onda možete vidjeti oko četiri sata duže. Nije pa jezivo je, jezivo je. Ne znam, znaš kao, prosto mi to izgleda, izgleda kao loša animacija, a zapravo se zaista desi. Pa ne, ali SAD imaju, to mislim, Bidenova administracija, što Obamina druga administracija je bila u fazonu, a Biden je bio zadužen za to pod, pod Obamom, ovaj, da je rekao da, da, da Americi treba jedan great infrastructure repairment, ono koji treba da se opiče po celoj državi, i onda su pokazivali, naš Amerika isto ima očajne puteve negde tamo po onoj, ono što je zove fly over America. Da, Amerika da. Koja glasa za Trumpa, je vi ga. Da, da. Da, ono Amerika preko koje se isključuje preleći. Da, Amerika malo koja glasa za svoju bedu. Malo koja još uvijek ide tim putevima, koja ide, uglavnom živi tamo. Tako da lokalni putevi, mostevi, železnice. Amerika nikad nije, na primjer, puno ulagala u železnicu. Amerika priča loše ispoveziva na železnicu. Za razliku od Rusije. To je velika palinka. Mislim da bi Amerika trebala da se bolje poveži, da za to nije ni kasno. A vi su neki predlog. Svi predlog ovaj, ono, ja ću izneti ovaj tvoj predlog preko leta kad bude razišao. Hvala ti. Ne, mislim stvarno planiram kad odem ono prvo što ću reći kad izađem u Americi ovaj kad dođem sletnim centar, pruga u centar Amerike reći ću ovaj tražiću razlog da razgovaram sa predsjednikom ili barem sa ministrom za lokalnu samoupravu ako ništa barem sa portirom iz Bele kuće da pa nek mu prenese kad mu ovaj bude dao ključeve ili nešto pa da a se vidite plan koji je bio predložen 2015 ili 17 za bukvalno transglobal railway znaš kako je dobro izgledalo. Svi vidio to kako da ide onako preko... Kako se zove Python u ovim u Simpsonima? A, monorail. Monorail. A ne, ovo biće zanimljivo, sam mislim da, da, bude, da bude tamo negde... Tamo da na Čukotki da bude neki most koji bi realno mogao se napraviti. Da ne bi. I onda bi imali bukvalno povezano... mogao bi vozom da ideš od, ne znam, od Londona do ne znam, ono Vladivostok, znači i kroz celu i kroz i do Amerike, preko cele Amerike. Da, i preko cele Amerike. I preko cele Amerike. Znači bukvalno bi oni dokle ono ceo land mass bi bio povezan prugom, to bi bilo jaje, ono.
To bi onda značilo da bi, da bi, da bi bilo manje jebiga ratovanja između svih tih država preko koja bi bilo. I kratko samo zbog sve vas koji se pripremate za leto, najezda ajkula u Španiji zbog pandemije i klimatskih promjena. Čisto da znate. Čisto da znate. I to ne ajkule Citroena, automobila koji je prelep, nego prave ajkule. U vodama Španije posljednjih godina sve češće mogu da se vide ajkule, a osim pandemije virusa korona, to su cijelo klimatske promjene, duž španskih obala od Baleara do Kanarskih ostrova i ovaj, duž obala Valencije, Katalonije, Granade, Galicije, Asturije, gde, gde god ste želi da kupite kuću, a sigurno već ovog trenutka planirate o tome, čisto da znate da vas uplaše malo ove novine. Uzrok za to je najverovatnije migratornoj prirodi, a i kule koje prelaze ogromne udaljenosti i razmnožavanja, ne znam da li znaš. Da. Da, ja mislim da, da se velika bela ajkula razmnožava negdje u okolini Sicilije. Je li to tačno? Pojma nema. Znaš, da, znaš da niko, da nemaju snimak kako se, kako kako se, prči, kako se prči. Prvo nemaju prčenje ajkula, to je recimo moj novi roman. Prčenje ajkula. Kom rečenje šarana? To je nastavak rečenje šarana, prčenje ajkula. Prčenje ajkula, ne, to ne znam. Da, da zato se, zato se u narodu, u obalskim narodima u slengu kaže ajkulo jebina je mesto u koje... To je bukvalno kao kad si daleko od obale. Da. Koliko si daleko od obale bilo kog ostrova, a ispod mora minimum 300 metara bude duboko. U Sredozemnom moru živi 45 vrsta ajkula, od koje mnoge poput peregrina, morskog psa i plave ajkule ne predstavljaju prijetnju za ljude. Prava, plava ajkula ili pas modrulj, još kako ga zovu, ne mora biti opasno za ljude, ali može. Što smo vidjeli u jednom delu nas od hiljadu nastavaka ovog, kako se zove, francuskog špijuna koji je želeo batiskafom da dođe i Jacques Cousteau da dođe kod nas, kada ga za, a, ugrize zapravo pas modrulj. Da ne znam da li njega ili nekog iz njega mas posla. Podrulj. Mas podrulj. Tokom posljednje decenije porast ajkula pripisuje se klimatskim promjenama, pre, prekomernom ribolovu, ali i aktivnosti, kako se navodi, već, većina aktivnosti ajkola u Španiji je koncentrisana u Sredozemnom moru i međutim ima ih i u hladnim dubljim vodama na Balearskim ostrovima poput Ibice i Majorke. Pojava ajkula su uobičajene, ali obično uključujući manje bezopasne vrste. Da li je će mako ajkula koja je veoma opasna i koja, koja nema toliko u Sredozemnom moru i da li će recimo Hammerhead shark, Hammerhead shark ili čekićoglava ajkula, da, ajkula čekićera. Tako su, čekićela, tako su govorili. Da, kad smo mi bili klinci. Ili da li će možda... Velika debela ajkula. Morunasta ajkula koju sam upravo izme. A morunasta, to ma glupa. Ma glupa je. Morunasta. Napada koga ne može da pojede. Ajkula debil je za ajkula debil, da. I naravno, vjerojatno najopasnija i najpoznatija na ovim prostorima, to je ajkula sa ljudskim likom. Da. Da li će se one pojaviti malo više i krenuti i možda i uzvodno? Zašto ne? Ako stignu u Crno more, ako im ne smeta sve ovo, ako se pojave u Crnom moru, da li očekuješ u nekom trenutku da će možda bočatim vodama doći nekako vodama? Bočatim vodama. Što su bočate vode? Mešane, slane slatke. Slatke i slane vode. To nisam znao što ga zove. Sjedi jedan. Bočate vode? Da. Jako dobro. To ne znaš. Ne, gde sve nalazi? E, kod koji si ti učio geografiju? Kod Dragane Micka, od koje sam znao bolje sve iz apsolutno geografije na svetu, bukvalno. Nije bilo stvari koje nisam znao bolje od nje iz geografije. Mislim što sam i rekao jednom prilikom. Ali bočate vode nismo. Eto vidiš što nisi znao. Pominjali. Evo, ako se u tom bočat, pa, da li je moguće, znaš, kao što je, da na kraju ne evoluiraju da se pojave, zašto ne, i do hidroelektrane u koju neće moći da prođe. Apsolutno. Mislim, zaustavit ćemo i na džerdapu. Za džerdapu ćemo ih zaustaviti. Ništa ne brini. E, kaže, najveći su komentari naših domoljubaca kao govore, koja je to karma? Naši su mostovi padali, sad padaju njihovi. Da, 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 kako da li je čudo što se baš na današnji i jučerašnji dan to desilo? Ja, da, da, kako su glupo. Debatujem s drugom libertarijancem, on kaže, nebitno je ko si i šta si, ako si pametan i talentovan, ti ćeš napraviti nešto i obogatiti se. Ja kažem, ok, nemaš ništa, laži, da li nemaš ništa ne protiv poreza od 99% na imovinu, jer ako je tvoj sin ovaj, kao ti, on će uspjeti sve sa 10 dinara u džepu, nije znao šta da odgovori. Pa naravno, pa da, naravno. To je najbolje. Onako. Što je toliko smešno, kao siromašni, govna, siromašni su siromašni, jer su lenji, jesu i lenji i glupi. Da, to je to, to njihovo, onako, znaš. Nema kao nema nasleđene bede. Da. Kao isto kad kreneš iz kuće sa zemljanim podom i kad kreneš iz ono sa 19. sprata sa svemirskog stakla. U njegovoj glavi jeste, da, govna. Ima na banjici na bazenu močane vode. Moča se unutra. Ajmo, djeca. E,
moj dale, znaš ti od kada mlađe znaš da bočete vode? Još od 9.36. E, moj geografičar. E, lako je vama, nisam ja pročitao. Bočati. Možete, molim, pronađite tekst o ajkulama o u današnjoj novoj i vidjet ćete da se ne pominju bočate da, vode. Da, ja tako da, da nemojte da mi pričate. Bočate vode. Da kako se zove bočate vode? Definicija. Bočata voda je voda koja se meša. Bočate vode nastaje u estuarima i pa, deltama da. Rijeka u more. Mm. Aha, to su te, dobro, dobro, dobro. Da, a to da, stvari, da. Tu, da, pa ta, ta, ja sam i zamislio da je to neko Adi Bojan, ili tako neki. Da, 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 da. Jer reka uliva se u more, potom imaš malo još dok se nisu, pa u redilu Kotoru bočata voda. Recimo. Nije. Pa to je ni na cilj. Ne, a gde je, bo, gde je vada Bojana jest, tamo da. Jest. Tamo su bočate vode. A znaš kako se kaže na ovaj... kako se kaže? Na engleskom se kaže bauxite waters. Brackish water. Brackish water. Ili ti braktična voda. Što, da. A samo da znaš nešto, izvini. A, mi kažemo braktična voda, a bočate hrvatski. Ju, sad ću se izvučiti da što ne zna. Ja nisam znao ni za braktična žena. Koja razlika između toga I podržavanja ustaša? Što jel ti kažeš rekao? Braktična? Jel bi klao Srbiju jasenicu? Jel kažeš braktična žena ili kažeš bočata žena? Ili bočata žena. Ne, ne, vidi se da bi klao Srbiju jasenicu. Srbiju to garant bilo ovisno protiv. Ja ću biti jel danas ovakvi, u 12. Jel treba danas ovakvi ljudi? Ja ću biti u 12. Danas, ja i moj prijatelj Dinko, ja ću biti danas u 12. Da pričamo o bočatim vodama. Bočatim vodama, sve je jasno, nema više ništa govoriti. Šta da ti pričam? Znači, brackish water, sviđa mi se. Nisi znao ni na engleskom. Ne, nikad nisam. Znači, nisi znao ne se. Nisam znao da to ima ime. Nisam znao da to ima ime, jako sam sreći. Može bočata emisija se zove danas. Bočata emisija. Ako nije problem. Ili braktična. Da, da, da. Kako išao rif? Kako išao tužna melodija? Tako nešto, da, da, da. E, ljudi, šta ima u djecetu? U djecetu ima ništa. Jeste, kao što je to u kavi za skače. A, ima nešto futbaleri, survivor. Vojna policija patrolira širom naše zemlje. Zato što nema šta da radi. Čara. Zato, e, devojčica od 10 godina koriste kreme protiv bora. I treba u boru sve što može da ti izvede iz bora. Tako je, tako je. Dobro. Tako je. Namažeš se, pa sad boliš Boga da to ti pomogne. Mm-hmm. Ove, ću meni ova slika. Ovo ste... Danas je četvrt veka od obaranja nevidljivog. Ne, gledaj, mogu, da, gledaj, ne, gledaj, mogu, sliku, ne mogu, ne mogu, ne mogu. Ja to krvije, koliko smo mi jadni, koje to. Probleme, beduina, ništa nismo pa, razumeli. Bogovi su palili na teme. Ništa. Očekujemo flašu Coca-Cola s nebom. To je naše nerazumevanje ne, sveta, razumeš, to je genijalno. Da, berbersko pleme, ono, skače po... Ono, da. Ove, flaša Coca-Cola, Bogovi su palili na teme. A Bogovi flaša Coca-Cola. Ali to je te sreće, Bog, da kao obaranje nevidljivog. Izvinite, nismo znali da je nevidljivog. Monika, stisni zube. Kako smo jebote, ono... Najbolji teniser sveta se sprema u Beogradu. Novak vozi besnu mašinu od 100.000 evra. Samo što novu siromašinu. Šta vozi? Pa ne znam. Tesla. Kaže, ovo kada je... U električni auto. Ne može, neće ljudi misli da Tesla vodi Tesla onda, pa zato pa se... dobro, koji je? Koji auto vodi? Vodi skupocini automobil koji košta 100.000 evra. Pa jebi ga, koji je to svi automobili košta? Koji je moj komšija kuće od mene. Da, jebi, 100.000 evra košta... Delo nešto džipasto, izlako neki Range Rover. Ne mogu lepo da vidim. Jako bi bio tako možeš bogat. Možeš iz ovog da provališ šta ovo. Tako bio bogat, ja bih vozio onu gej klasu, kockasti veliki nemački crni džip, Mercedesov, znaš onaj. Vidiš ovaj žval? Što nije žval, evo te, vozi neki, šta je? Ja se izvinjam, gledam sliku žvala ove, ovog igranja, no, pa mislim da sam to dao tebi. Mislim da sam to dao tebi. No. Ne znam šta, ne znam koji je ovo auto. Ali... Da, ali deli Range Rover sto. Eto, bočete dosta. Otišla Slađana Milošić, uglavnom svim novinama je ta vest. Aca Pević, porodicu sam zidao na ozbiljnim temeljima. Mm-hmm. Pevač se dotako svog braka I rekao da ga ne dotiču priče da je vara suprugu, pomenuo Harisa Milinođinović da bi volao da se oni pomire. Mm-hmm. I mi se smijemo u kući kad sedimo, kaže Pević, a kad ustanemo, brate, nema više smeha. Tako da je, oni se smeju u kući kad sede. Da, e, sale tropiko za blice. Mm-hmm. Kaže... E, Jelena Svinjska. Ja šta kaže Jelena Svinjska? Isto I ona smatra nešto. Jovana I ja smo I dalje sjajan roditeljski par, nekadašnji supružnici, sale tropiko se razvoja, ne znam. Znaš, da, ali su dobri, ostali dobri u dobrim odnosima. Legendarni čovječe, odličani. Kaže, za deta postoje u dobrim odnosima. Moraju da naučiti da poštuju sebe, srećan sam s devojkom, najviše mi je pomogao Bog. Naravno. Vidi se sali veliki intelektualac. Evo. Kako je. I ostatak je ceo ovaj, kako se zove, ostatak je ceo u rubrici sudbine o odlasku Slađene Miloševića. Jedna nacionalna penzija se ugasila. Dve sudbine vezili smo ti I ja, dva izvora, jednu reku stvorila, razvodi se
Dragana Mirković. E, hvala. Da, to je mogu, to je najveća vest iz džeseta. Ja mislim. Dvorac pripada Njojzi. Tako, njoj pripada dvorac, tako da, Đuvegije, Đuvegije čiste kraste, hteo bi da znam. Đuvegije, krenite putem Beča, pa spakujte se, ko proćera strelu kroz 16 Maybaha ovaj, koji su parkirani ispod, ispred, može da je oženi. Njegove prostorije iz 16. veka u kojoj niko nije špruhtirao. Mm-hmm. Čujemo sutra, djavo. Ćao. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.